Moj današnji gost u Pojačalu je Dušan Nešić i po prvi put ćemo imati priliku da u Pojačalu ispričamo malo detaljnije priču o tome kako je živeti, studirati i raditi na teritoriji Kine. Dušan je tamo proveo 8 godina i to je jedno vrlo neobično i zanimljivo iskustvo, verujem da će vam svima biti korisno. A drugi deo razgovora ćemo posvetiti dvema bitnim temama koje su se negde izrodile iz njegovog profesionalnog puta. Dušan je profesor ekonomije, ali čovek koji se vrlo bavio i nekim filozofskim pitanjima u okviru svega toga i ima uvek jaku potrebu da pokuša da učini ovo društvo bolje mesto. Jedna tema je efektivni altruizam, jedna neformalna grupa, udruženje, čiji je on član, koja se bavi time da pokušamo da što više uradimo sa resursima koji su nam na raspolaganju. Da ako možemo da pomognemo većem broju ljudi i napravimo veći impakt, to uradimo umesto da rešimo jedan slučaj koji je težak i ok, ta priča je možda teška i tužna, ali će promeniti život jedne osobe možda u situaciji kada možemo možda da uradimo mnogo više. Drugi deo je tema veštačke inteligencije, etike u veštačkoj inteligenciji, bezbednosti veštačke inteligencije i toga gde ona ide u budućnosti, što je nešto čime se on bavi u prethodnom periodu. Tako da, razgovor iz najmanje tri dela koji su svaki čudni na svoj način, ali verujem da će vam biti interesantni i zanimljivi, te s toga poslušajte. Realizaciju Pojačalo podcasta podržali su Epson je vodeći svetski proizvođač projektora i štampača kako za kućnu, tako i za poslovnu i profesionalnu upotrebu. EcoTank tehnologija donosi značajne uštede za korisnike uz superioran kvalitet otiska, a količina otpada smanjuje se za preko 90%. Za više informacije o aktualnim modelima i promocijama posjetite epson.rs ili zapratite Epson Srbija na Instagramu. Sa nama je i Orion Telekom, provider najbržeg optičkog interneta u Srbiji sa više od 3 decenije iskustva. Pored fantastičnih ponuda za fizička lica, poput optičkog interneta bez ugovorne obaveze, pažnju bih vam skrenuo i na širok portfolio usluga za biznis korisnike. Orion nudi cloud infrastrukturu koja može da odgovori svim potrebama i izazovima sa kojima se kompanije sreću, kao što su modernizacija IT sistema, skalabilnost, optimizacija troškova, digitalna transformacija i implementacija inovativnih rešenja. Uz njihova cloud rešenja garantovane su vam vrhunske performanse, 24-časovna podrška stručnih lica kao i napredna sigurnosna rešenja. Za dodatne informacije pišite na biz.prodaja@oriontelekom.rs ili ih pozovite na 011-41-00-007. Odnedavno sam postao urednik i autor na portalu Naša mreža. U pitanju je portal za preduzetnike gde možete pronaći mnogo zanimljivih i korisnih informacija o svim pitanjima koje muče vlasnike biznisa u Srbiji. Među autorima možete videti mnogi od mojih gostiju iz prethodnih epizoda, pa topla preporuka da posetite našamreža.rs. Za slučaj da želite da nas podržite vi individualno, možete da posetite link u opisu podcasta na platformi Buy Me a Coffee i tu možete kupiti mesečnu pretplatu ili jednokratno donirati neki iznos koji želite. Hvala vam unapred na tom. I nastavljamo u dobrom starom maniru, okupljamo čudne ljude i ovo je jedan čudan čovjek koga sam ja upoznao pre nekog vremena, tako što mi je poslao mail, onda sam ja svašta nešto istražio i video sam da je dovoljno blesav, da treba da sednemo, da se ispričamo. Mnogo lepo smo se ispričali prethodnih nekoliko puta, pa rekao, ajde da se ispričamo i pred kamerama kad već to tako dobro funkcioniš. Dušane, ti kada smo se čuli, ok, pričali smo malo i o poslu i o svemu, ali smo najviše pričali o jednom pokretu, čiji si ti deo koji se meni jako dopao i o kome ćemo pričati u kasnijoj fazi razgovora mnogo više, ali bih volao za sam početak, pre nego što pređemo na hronološki deo, da objasniš šta je to efektivni altruizam. Naravno. Efektivni altruizam je u principu pokret, filozofija, možda ga nazoveš kako hoćeš, jer nije baš oštro definisan, ali zasniva se na neke 4 ideje, koje manje više mislim da svi veruju. Jedna je, dobro je pomagati drugima, to je taj altruizam. Drugo je, resursi su ograničeni, što opet svi možemo da se složimo. Treće je, bolje je pomagati više nego manje. Znači, ako mogu da pomognem 10 ljudi, bolje nego jedan ili pet, ako su svi isti. I
Četvrto je da su ljudi mahom svi isti. Ono, Rolsovo, da sam iza vela neznanja, voleo bi da je svima lepo, jer ne znam ko sam ja od tih ljudi. I onda kad sve to staviš na papir, onda kažeš, dobro, čekaj, i u biznisu nije isto u koji biznis investiram. Bitno je da investiram u ovaj koji će da uspe 1000 puta više, a ne u ovaj koji će da ne uspe. Isto tako je u altruizmu, odnosno u filantropiji. Znači, bitno je da izabereš intervencije koje imaju više uticaja, koje sa manje resursa postižu više i pomažu većem broju ljudi. To je ukratko efektivni altruizam. Pričat ćemo u kasnijem delu razgovora o svemu tome, pričat ćemo kroz neke primere, zato što mislim da to baš jeste dobar način da objasnimo, na primer, to da je važno izbeći middlemana, odnosno posrednika tako u celoj toj priči, zato što vrlo često posrednik je taj koji učini da nešto bude krajnje neefikasno, recimo to tako. No, počinjemo kao i uvek sa marshmallow pitanjem, šta si teo da budeš kad porasteš? Kad sam bio relativno mali, recimo neki treći, četvrti razred, htio sam da budem ekonomista. Zašto? I onda sam odrastao i postao ekonomista. Tad sam htio da vidim kako to da moja zemlja ima te ekonomske probleme, odrasli ljudi nešto mnogo pričaju o tome, a druge zemlje nemaju i hteo sam sve to da razumem. I onda sam lepo studirao ekonomiju da bi shvatio da ni oni ne znaju, da niko ne zna i da imaju samo jako komplikovana loša pitanja i još gori odgovori. Tako da, to ti je moj životni put od deteta do razočaranog odraslog čoveka. Do razočaranog ekonomije. Tako je. U tim nekim najranijim godinama prvi put dobijemo neku priliku da budemo izloženi nekim novim oblastima, novim temama, novim interesovanjima i tako dalje. I ono, volio bih da pomeneš šta je to za tebe bilo kroz taj neki period odrastanja pre škole, tokom osnovne, tokom srednje škole, i teme, i oblasti, i ne znam, autori knjige, emisije, ljudi koji su na tom putu ti bili značajni. Da. Mislim da sa svima s kojima pričam se slažu s tim da ima uvek neka jedna osoba, jedan neki učitelj, jedan neki profesor koji ima više uticaja na vaš život nego ono 50 drugih. I meni su baš tako učitelji u raznim fazama školovanja otvarali poneka vrata. Mislim da je ono što je meni uvek bilo jako bitno sad u retrospektivi kad gledam, je to da ta neka metaetika, znači etika o etici, šta to znači uopšte biti dobar ili zašto uopšte nam je bitno da znamo šta znači biti dobar, su neka pitanja koja su mene uvek opkala i nešto ka čemu sam kroz život polako se kretao. Uvek, ok, dobro je pomoći osobi, ali čekaj, da li možemo da razmislimo zašto pomažemo osobi, da li možemo da pomažemo više osoba? I tako, tako da kroz školovanje imao sam odličnog profesora Corporate Social Responsibility, što je predavanje koje sam mislio da će biti najdosadnije na fakultetu, bilo je najbolje, jer je upravo rekao, ok, evo ga case study kako je Nestle, ne znam, revolucionarizovao svoj lanac etičke kafe, i onda shvatiš da koliko su uložili u farmere, 3 puta više su uložili u marketing toga kako su oni najbolja firma na svetu, i onda kad se to zapitaš, on kaže, to je pravo pitanje. I onda tako kroz taj zoom out polako, shvatiš kako dosta nekih stvari kako se prezentuju nisu baš takve. I tako, moj život je polako u tom zoom outovanju, od toga da sam radio na nekim vrlo konkretnim stvarima, do toga da sve više pokušavam da pomažem ljudima koji rade na konkretnim stvarima, pomažem ljudima koji pomažu ljudima da rade na konkretnim stvarima, i tako povećavam taj neki uticaj, da kažem. Kako je izgledalo, da kažem, odrastanje u smislu nekog i okruženja i tema i svega toga? Da, rođen 90. već dosta verovatno to sužava u Srbiji, u Beogradu, kroz osnovnu školu, ne znam, uvek sam težio da budem odličan đak, nikad nisam bio Vukovac, ali bio sam uvek ok. U srednjoj školi sam valjda shvatio da nije bitno da budem odličan đak i odnosno imam bolje ocene. Kako sam prestao da brinem oko toga da imam petice i svega, tako sam prihvatio da imam 2 iz geografije jer je nikad neće naučiti, imao sam petice i svega ostalog. Tako da taj deo spoznavanja toga da nije sve bitno nego da moraš da biraš do čega je tebi stalo, ja mislim da je srednja škola tu bila glavna. Posle toga je fakultet iz ekonomije, završio sam privatnu ekonomiju na fakultetu za ekonomiju, financije i administraciju, i
tu mislim da je ono što je bilo dobro je što fakultet nije insistirao jeli, na bubanju ili na nekim konkretnim stvarima, nego je bilo više projekata, bilo je više nekih eseja, više nekog razmišljenja. I dosta tog nekog prozapadnog evropskog učenja kako se to radi u Evropi. I onda sam rešio, dobro, ok, dosta sad znam o zapadu, ajde ja odem u Kinu i otišao sam na master međunarodnog poslovanja u Šangaju. Američki fakultet u saradnji sa kineskim je tamo otvorio program i rekao sam, to je za mene. Tako sam se zaljubio u Šangaj, pošto sam godinu dana tamo studirao. A kako je uopšte bilo u tom trenutku ono, pronaći, dobiti sve potrebne informacije? Ok, ti si dovoljno mlađi od nekih ljudi koji su pričali svoje američke iskustva da tad funkcioniše mail i sve ostalo. Znači, da, nije da, taj deo da sad ono, ti pošalješ pismo pa čekaš 6 mjeseci na odgovor. Ne, da, nije. Ali prosto ono, taj proces biranja, gledanja opcija, zašto si uopšte razmišljao o Kini u tom trenutku kad tada znamo mnogo manje o svemu tome. Tako je. U principu, dosta je bila neinformisana odluka, moram reći. Da sam sad stariji i mudriji, posavetovao bi mlađeg sebe da malo više pročita, iako mi je na kraju krajeva drago da sam to izabrao, ali logika je bila da o zapadu znam dovoljno i da ako odem u Ameriku ili Nemačku ili nešto, bit će mi dosadno, jer sve znam. Idem ja negdje gde je malo blesavo. Pa sam otišao na letnju praksu u Rusiju, u sred Sibira, radio sam za neki agrokombinat, pomagao sam im da nešto skontaju kako da sarađuju sa poljoprivrednim fakultetom, blesava priča. Ali sam tada rekao, ok, u zemlju koju ne pričam jezik i ne znam nikog, nije super. Hajde da uradim to i za školovanje. I rekao sam, hoću negdje gde je onako malo ludo. Sad, ruralni Bangladeš bi bio mnogo lud, baš previše lud. Rekao sam, ok, ajde nešto onako malo civilizovanije. Evo Kina, to se sad kao razvija i ide u povoj. I Šangaj, najzapadniji grad u Kini, u smislu mentalno zapadniji, najrazvijeniji. Tu će biti onako umereno blesavo i stvarno jeste. Svaki dan, makar jednom kažeš, dobro, ok, ako vi ovo ovako radite, u redu. I nakon 7 godina i dalje, makar jednom kažu, dobro, u redu, dobro. I Šangaj ima taj jedan divni tempo koji, kad sam došao, jedan profesor je opisao kao pasije godine, znači 7 godina u jednoj. Baš onako brzo, brzo proživiš svašta. Ali tako sam donao taj izbor. A onda sam izbor univerziteta je u principu, pametnije bi bilo da sam otišao preko kineske ambasade koja nudi razne neke školarine, Ja sam umjesto toga tražio na internetu gde ti kineski univerziteti nisu tada bili tako dobro prikazani, sad su verovatno bolji. I onda sam našao mahom te strane koji su u Šangaju, od kojih mi je dao stipendiju, pa sam onda zbog toga otišao, svi ostali su bili previše skupi. Ali na kraju super ispalo, jer mi je dalo tu priliku da na bezbedan način, onako što se kaže, uđem u pličak, vidim da li mi se sviđa i pošto mi se svidalo, onda sam i ostao. Kako je bilo kad si došao tamo prvi put? Trebalo mi jedno mjesec dana da shvatim da sam u Kini. Prosto jedno mjesec dana sam ustao jednoj roditelju i rekao, brate, ja sam u Kini. Pre toga je bio šok. I taj šok je bio stvarno u svemu. Znači, od toga da si u gradu koji ima 30 miliona stanovnika, moja zemlja ima 7,5, do toga da putuješ metrom sat vremena do negde, to je okej, to je u kraju. Najnormalnija distanca za putovanje je sat vremena, ispod toga ništa nije. Do toga kolike se stvari tamo grade, prosto znači taj pojam tih veličina nisam imao, putao sam nešto malo po Evropi pre toga, eto ta malo Rusija, ništa nije imalo tolike zgrade, tolikih zgrada i tako. Tada je bila tačna, ne znam da li i dalje informacija, da je Šangaj imao najviše dizalica aktivnih, tipa više dizalica aktivnih nego u celoj Evropi ili tako nešto. Znači, stvarno se gradilo, odletiš na leto, vratiš se u jesen, ne prepoznaješ jedan kraj zato što se sve toliko brzo izgradilo. I šok toga, šok to je te kuhinje, šok to, te kulture koja je potpuno drugačija, šok tog jezika. Prva kineska nova godina kad shvatiš da su vatrometi dozvoljeni od 4 ujutru, nikad se ne zaboravlja. Dim od tih vatrometa koji napravi da ne vidiš zgradu preko puta jer se toliko slavilo prošle noći. Te neke stvari stvarno treba vremena da se čovjek navikne. I
kako sam se ja navikavao na grad, tako se valjda i Šangaj navikavao na zapad. Zabranili su vatromete u krugu grada, pa sad imaju ove neke električne, upališ ponovo pucketa, ali ove, nema dima, jeli, zabranili su ove, barut. I grad se nekako razvijao i kretao se ka toj zapadnoj civilizaciji koju ja znam, a u isto vreme sam se ja navikavao na istok i onda smo se našli tu negde ove, u sredini. Kad sam bio u Keniji, nisam bio u Šangaju zbog sticaja nesrećnih okolnosti da je naša reprezentacija izgubila pre toga, pa smo im ostali u Dongguanu. Ali ovo sve što sam video, suštinski svaki grad je priča za sebe, potpuno drugačiji od svih ostalih. Možeš da povuče sličnosti jer su mali žuti kosoki ljudi, ali u suštini ni ti mali žuti kosoki ljudi ne izgledaju isto od grada do grada i gradovi su potpuno različiti i životni standard je potpuno različit i tačno vidiš razliku od grada u kome, ne znam, $600 prosečna plata do grada u kome $1200 prosečna plata. Razlika je Beograd i Dubaj, mada Beograd sve više liči na Dubaj. Tako i tamo, stižu se. ali taj moment gde suštinski ti imaš mnogo gradova država i mnogo regiona država koji su u suštini spojeni pod jednu kapu, koji su potpuno različiti, gde postoje niz različitih nekih kulturoloških obrazaca i svega, što ti kao stranac nemaš dovoljno vremena ni da razumeš, a kamoli da sad pokupiš pa na neki način poštuješ. Ali meni je, da kažem, najveći problem bio, i rekli su mi da je Šangaj po tom pitanju bolji od svega drugog, ta barijera da mi ne možemo da se sporazumemo nikako. Znači, da, ok, postoji dobra volja, ali mi jednostavno ne možemo nikako da se sporazumemo. E sad, kažem, čuo sam da je zbog toga što je mnogo više internacionalizovan i što je mnogo više centrala za poslovni aspekt, da je Šangaj tu malo drugačiji, ali siguran sam da i tu su se stvari i menjale i da je to ono, dosta drugačije izgledalo u periodu kad si ti stigao u odnosu na ovo danas. Kako izgleda taj deo priča? Kako izgleda deo na fakultetu gde se ti pojaviš, to je internacionalna škola? Znači, dolaze ljudi iz celog sveta, ali sigurno ima i lokalaca, ima i lokalnih profesora i stranih profesora. Kako izgleda cela ta priča? Nekoliko zanimljivih pitanja u jednom. Prvo je, da, mislim, pretpostavljam da je to kao da neki Kinezi sad sede na podcastu i pričaju, vidiš, bio sam u Evropi, odeš u Pariz i odeš u Beograd i potpuno drugačiji gradovi, jer su oni upravo to, znači oni su ranije bili mnogo malih kraljevstava koji su se sad u 20. veku sva spojila u jedno, ali taj diverzitet koji ih prožima je ostao i nekako ova moderna infrastruktura je sve to onako još zbližila. Sedneš u vozu u Šangaju, za pola sata si ti u, ne znam, Hangzhou, to je blizu, a mislim, istorijski to nisu bili gradovi koji su bili blizu, jeli, to su bili gradovi gde se putuje pola dana ili dan da bi se došli jednog do drugog, imali su potpuno drugačije dijalekte, otprilike kao nešto sad Leskovac i, ne znam, Ljubljan. Tako nešto. Da, na tom nivou. Znači, ljudi mogu da pričaju nešto slično, ali je dijalekt toliko različit. Ali treba jedna osoba iz Beograda između da se sporazume. Mora da prevodi neko u sredini. I onda naravno da svaki grad stvarno ima i neki svoj duh koji je potpuno drugačiji i jeli, Kinezi znaju ko je kakav, kažu oj, Šangaja, to su, ima piroćanci, otprilike ono, da, to oni su jeli, škrtice, ne znam nija šta. I tako ima za svaki ovaj region šta je za njih karakteristično i kakvi su ljudi, ali baš to šarenilo postoji i unutar grada, jer su i gradovi nastajali ad hoc odjednom. Šangaj je ceo procvetao u, ne znam, prethodnih 35 godina, recimo, od močvare u ovo što je danas, i onda možeš tako dođeš, jedna ogromna poslovna zgrada, ne znam, 80 spratova, da je u Beogradu bila bi čudo prirode, a onda odmah pored neke onako niske kućice koje su ono 150 godina stare, gde ono bakica u voku prži pirinač i prodaje to ovim bankarima koji dolaze iz ovih visokih zgrada. I znaš, to su potpuno različiti svetovi koje deli jedna ulica i koji se tu sastaju. To je baš zanimljivo. I onda isto tako i sastajanje jeli, tih svetova unutar fakulteta, unutar toga gde sam ja se školovao. Zbog
karakterističnih pravila o obrazovanju, nismo imali lokalce na mom fakultetu, zato što moraju da prođu 3 godine da fakultet posluje u zemlji, a ja sam bio tu tipa drugoj, pre nego što dozvole da i domaći studenti mogu da se školuju na stranim univerzitetima. Ali smo imali kineske predavače i oni su u stvari bili najzanimljiviji, jer to nam je, mi smo živjeli kao u nekom balonu, jeli 65 nacija, 200 studenata, to ti je dovoljno da se s njima družiš da ti ne ponestane, ali ovo bio neki naš prozor u svet kroz te kineske profesore koji su stvarno nam dočaravali tu drugačiju kulturu jer su razumeli našu. I mislim da tu mi kao Srbi još služimo kao taj Beograđanin između Ljubljane i Leskovca, mi razumemo Kineze, jer i mi smo, bili smo komunisti ili kako već da nas nazoveš, i razumemo odakle oni dolaze. I kada meni profesor, taj Kinez, kaže, znate, nekad ovde doktore morate da date crvenu kovertu, ja kažem, dobro, kod nas je plava, ali kapiramo se, a Nemac se zgrozi. Ali mi razumemo i zašto se Nemac zgrozi, mi razumemo kako bi trebao da radi taj sistem u Nemačkoj, da to ne bi trebalo nikada, ti moraš nešto da potplaćuješ. Tako da mi radimo super kao tip kulturološki prevodioc između istoka i zapada. Tako da mi je to bilo zanimljivo u toj prvoj godini da vidim da mogu da se pronađem i u jednom i u drugom. A šta ste učili? Međunarodno poslovanje. To je onako vrlo loše definisano. U principu sam master je meni bio nezanimljiv. Dolazeći iz Srbije, ovde je naš obrazovni sistem 10 koraka ispred i ne znam da li sam naučio 3 nova pojma dok sam tamo studirao. Mahom smo radili stvari koje sam ja već učio i to mi je bilo najmanje zanimljiv deo. Najzanimljivije je bilo kad se završe predavanja da idem po gradu i da idem po događajima. Jer u gradu od tih 30 miliona u toj prvoj godini u adresaru sam imao negde da li hiljadu i po kontakata nakon godinu dana, networkinga skoro svakodnevnog. I to sam više naučio. Više sam naučio o tome kako ljudi posluju u Kini, kako ljudi razmišljaju, kako stranci razmišljaju. Samo školovanje je bilo više usput. Daj mi neke stvari koje si učio i na koje događaje si išao, kako si saznavao uopšte za njih. U principu, stranci u Kini su drugačiji nego stranci u Beogradu na neki način, jer kad ideš u Beogradu ne možeš da vidiš ko je stranac uvek. Nekad možeš, kako ko, ali u Kini se prepoznaješ, ono, ističeš se i kad prođeš stranca na ulici, štrčiš i u visinu, kad prođeš stranca na ulici razmijenite taj pogled razumevanja, gde možda je on CEO neke Volkswagena, ali vi ste sapatnici u toj zemlji i razumete se na nekom. I onda je networking tu meni bio uvek mnogo bolji nego ovde u Srbiji. Jer ovde u Srbiji nešto, ne znam da li on mene mulja, da li on misli da ja njega muljam. Tamo znamo da smo makar svi došli tu da patimo od one kuhinje i da se snalazimo kako znamo i umemo. I onda su ljudi mnogo otvoreniji za to upoznavanje. I onda sam upoznao ljude koji su meni kao studentu bili van kategorije, ne znam, urednik, ekonomista za Aziju i tako dalje. Možeš da mu priđeš da kažeš čao, čao i da se oko nečega ispričate jer imate zajedničke teme tog sapatničkog života. A za to se sve saznaje u principu na paralelnim socijalnim mrežama koje postoje u Kini. WeChat tada je tek kretao, ali već na njemu se dosta nalazilo. Tad je Facebook još uvek bio aktivan, posle više nije. Tako da kroz te neke društvene mreže i to saznaješ, a u gradu 30 miliona svake večer ima 15 događaja. I već je problem probrati šta tebe zaista interesuje i šta ti se radi, nego biti na nečemu. Biti na nečemu je najlakše. A to je jedan deo priče gde, ok, ti upoznaješ ostale strance koji su tu i naravno da su oni jako važni, jer prvo treba ti taj neki osjećaj pripadnosti nekoj grupi i tako dalje i mogućnost da podelite teme, da se ispomognete međusobno, uvek nekom neko dolazi, uvek nešto može da se organizuje. Ali naravno niko nije došao u Kinu da bi radio sa strancima u Kini, nego da bi radio sa lokalcima i sa lokalnim biznisom i da bi možda napravio taj neki most, da kažemo, između privrede tamo i nekih drugih zemalja, napravio sebi nekakvu priliku da povezuje ljude i u tom celom procesu profitira i tako dalje. Kako uopšte dolazite u kontakt sa lokalcima i šta su neke karakteristike koje ono, baš na prvu loptu ti padaju na pamet kad se prisjećaš toga? Da. U principu baš je teško. Jezik i kultura služe kao
jako teško premostiv zid, gde moja supruga koja nije kineskinja, ona je ruskinja, uskoro srpkinja, koja tečno priča kineski, opet uvek je nalazila neku distancu gde neki Kinezi prosto ne žele da je tretiraju kao da je jedna od njih, zato što izgleda drugačije, zato što nije tu odrastala. Iako je otišla tamo sa 16, znači jako mlada, ona se kulturološki osjeća sa njima slično, ali uvek postoji ta neka distanca. I to je možda i nemoguće prevazići, jer nije do tebe, makoliko ti tečno da pričaš kineski, makoliko da znaš njihove fore, uvek ima taj jedan nivo izolacije. I onda tu postoje ti Kinezi koji su neka spona. Znači, da li su oni živjeli u inostranstvu, da li možda samo jako dobro pričaju engleski, ili ni jedno ni drugo, ali baš žele da se druže sa strancima i hoće da te upoznaju. I oni su bili moja kapija u taj svet praktično. Preko njih sam onda upoznavao te Kineze koji su bili skeptični prema strancima i preko njih sam onda uspevao to. To je i problem. Ima tih prevodioca kineskih koji umesto da prevode šta im ti kažeš, sklapaju svoje sobstvene poslove sa tvojim klijentom pred tobom na kineskom. Svašta se tamo dešava, ali ako stekneš prava dobra prijateljstva, to je upliv u to tržište i to je taj način. E sad, pitao si za te neke njihove karakteristike. Opet, to je kao ono, koje su karakteristike Evropljana? Šaren su narod, teško je generalizovati, ali jedna stvar koju mislim da se odnosi na veliku većinu poslovanja i tih poslovnih problema je u zemlji sa 1,2 milijarde stanovnika, gde su skoro svi koji upoznaješ izmešteni iz svog mesta. Niko ne živi tamo gde je rođen, svi su se preselili u neke gradove ili iz jednog grada u drugi i tako. Svi postupaju kao da će drugi da ih prevare. I svi pokušavaju jednom da učare od svakog, zato što 1,2 milijarde ljudi, ako jednom prevariš, imaš dovoljno drugih da ti nikad ne ponestane meta. I onda se to poverenje teško gradi. Znači, prvi put kad radiš posao, sačuvaj me Bože. Dok ovde kad radiš ipak nekako sa, ne znam, Francuzom, Nemcem, ako se dogovorite, može da računaš da će verovatno da ispoštuje taj prvi dogovor. Sa Kinezima nije baš tako. Moraš da računaš da će prvi put možda i da te prevare, da će drugi put možda da probaju da tipa uštede na kvalitetu ili nešto, ali da će treći put da te pozovu kući, da večeraš sa njima, da im upoznaš porodicu i posle toga možete da radite posao na rukovanje, ne moraš više ništa da potpisuješ, znaš da će uvek da te ispoštuju. Tako da taj proces izgradnje poverenja je mnogo bitniji tamo nego ovde, upravo zato što su toliko mnogo ljudna nacija i takva im je priroda posla. Ja se sećam tokom svetskog prvenstva, upoznali smo jednog momka lokalno, koji je, da kažemo, lokalni preduzetnik, koji je završio neku poslovnu školu u Evropi, čini mi se u Holandiji, recimo neki američki univerzitet, nešto tog tipa je bila priča. Priča je jako dobar engleski, sa opet i dalje onim tvrdim njihovim izgovorom i sve, ali jako dobro priča engleski, bez daljnjeg. I on je s nama jedno veče sedeo, čini mi se da je on bio zadužen za ili je bio jedan od ljudi, jedna od firmi koje su radili sistem verifikacija za ulazak na teren, gde ti dobiješ svoju akreditaciju koja ideja je da je skenira u hodu, da ne moraš ti sad ništa da prislanjaš nigde, jer ima mnogo ljudi i to radi, to je radilo savršeno. Ne znam kako je sa web kamerama to radilo savršeno, ali svaka čast. Znam da je u jednom trenutku nešto prokomentarisao, jao, ti ne znaš koliko smo mi srećni što vidimo 10.000 belih lica i tako da je. To sad da, nije važno, ali mi sedimo jedno večer i sad ono popio je drugo pivo i mi smo posle drugog piva već onako jer smo mrtvi umorni svi. Malo je atmosfera opuštenija nego što treba i on je malo prešao u neku poluagresivnu crtu i govori otprilike jednu stvar koja se svodi na: vi bledoliki ste mnogo smešni, vi stvarno mislite da ste vi nama tržište, mi imamo milijardu ljudi, mi smo nama tržište, a vi ako ima za vas, super. I ti prvi put počneš da razmišljaš na način, pa evo ti, mi njima ne trebamo. Mislim, nije da im ne trebamo, ali u principu i mi ne trebamo. I kao,
to je to, kao šta god da praviš, praviš kravate, treba napraviš milijardu kravata tu, pa onda ako preostane nešto, može da ide ovam, ne znam, praviš klavire, super, izvozit ćeš klavire, znaš, ali treba 5 miliona klavira treba ovde, a u celom svetu treba još milion. I kao, pravit ćeš ih ovde lokalno. I sećam se, da kažem, tog prvog kontakta sa tih nekoliko ljudi, njim primarno, ali još nekoliko ljudi koji su tamo bavili biznisom, koji su pokušavali da nam objasne te neke kulturološke situacije koje nama jednostavno nisu bile razumljive, a to je da, ne znam, stojimo u redu za metro i oni se guraju do trenutka dok ne pukne metro, jer kao ne postoji red, ne postoji ništa. Onda, ne znam, kao ono, ta neki momenti vrlo čudnih higijenskih navika i svega toga, da me on gleda i kaže, ti ne razumeš, pre 30 godina tu je bilo blato i močvara. To što za jednu generaciju sad tu izgleda kao da su se spustili vanzemaljci, nisu se ljudi promenili za tu jednu generaciju, ta je odrastao u tome, kao, znaš, ova fabrika što sad pravi sve ovo, ta fabrika je do pre 10 godina pravila, ne znam, ono, tegove i mašine za teretanu, pravili su je na zemlji, ne na betonu, ne na bilo čemu, kao da kao dođe ti, stigne ti sve, sve je super, nego nešto prašnjamo. Što je prašnjamo? Pa zašto ga na zemlji prave? Kao, znaš, to je... I taj jako brzi uspon koji se desio nije kulturološki ispraćen. Ono što mi smatramo da je tekovina civilizacije 500 godina unazad, jer u Firenci pre 500 godina si imao sve što si imao, kao tamo pre 15 godina nisi imao na nekim mestima. Znaš, meni je Wuhan ostao mnogo lepo i uspomeni dok nije se sve desilo što se desilo. Ovaj, zato što je to bio prvi put da ja šetam gradom koji je uređen, isplaniran, lep i gde nema kamen stariji od 5 godina. Znači, ne postoji. Nijedan auto nije postojao stariji od 5 godina. Imam beskonačnu količinu belih Citroena, ali kao, to je to. I sad kao, ja, brate, ovaj autoput je ko u, ne znam, u Bavarskoj. Pa kao, pa da, Nemci su ga pravili. Nemci su došli da ga naprave, da nas nauče, da možemo mi sami. Pa ne znam, ovo vam je, pa da, kao, doveli smo, oni su radili, mi smo gledali, pokazivali nam i sad mi to sami možemo da pravimo. I to mi je potpuno bio ovaj, jedan shift koji nisam očekivao. A sa druge strane, eto, pre 5 godina i pre COVID-a i svega, kad je ovaj, naš drugar Istok Radovanov bio ovde i pričao o tome kako je on tražio lokalnog partnera tamo koji bi proizvodio neke stvari za njega, između ostalog te neke naočare za sunce i sve ostalo, da prvi sa kojima se dogovorio i sve su nestali. Drugi sa kojima se dogovorio su nestali. Treći sa kojima se dogovorio su napravili nešto, ali to nije bilo ono što su dogovorili i kao taj proces je trajao tako. I sad kao, brate, kako ti da praviš taj neki most, kako ti da praviš tu neku priču? Jedna stvar je ako ti imaš jednu stvar koju hoćeš da neko radi, pa bušiš tu jednu priču da napraviš stabilan odnos. Ali ako treba da budeš neka vrsta posrednika, kako? Da, opet par zanimljivih tema, čekaj da probam da ih premotam. Ne, super, super. Jedna stvar je, da, mislim... To što ih ima toliko znači da oni sami sebi jesu jedno ogromno tržište i Kina je i na nivou države, a i na nivou firmi radila taj pivot već neko vreme ka lokalnoj potrošnji. E sad, tebi uvek treba nešto da uvoziš i koliko god da uvoziš, trebalo bi makar toliko da izvoziš kako ne bi gubio novac ka inostranstvu, onaj ekonomski princip toga. Potreban im je i taj izvoz. Sad, naravno, njima je najpotrebnija tipa Amerika, najveće, najbogatije jedinstveno tržište, dobra im je Evropa, ali u stvari sad ono, prepoznali su tonu toga i u tim zemljama u razvoju, koje individualno nijedna nije bitna, kolektivno ima tu puno ljudi, može nešto se proda. Tako da to im je režim poslovanja, ali definitivno nismo im toliko potrebni kao što smo im bili 90-ih ili ranih 2000-ih, gde oni nisu imali novca za kupovinu klavira dovoljno u zemlji da zadovolje to koliko mogu da proizvedu. Sada se to dosta promenilo. S druge strane, jesu i na taj neki način mlada razvijena zemlja, u smislu da to... Bio sam na jednom hajku i sad penjamo se, jeli, planinarimo i dok se spuštamo, ovaj vodič koji je bio neki
da li brazilac, šta li je, nam podeli kese da skupljamo otpad u silasku i napunili smo nas 12 svako po jednu ogromnu kesu otpadaka od, ne znam, grickalice i toga. Ti kažem, kako je moguće da, znaš, nemaju, pa kaže, oni nisu imali plastične kese pre 30 godina. Lako je tebi da pričaš, tebi su tvoji pričali da to ne treba, jer smo mi imali plastiku kao potrošači mnogo duže i imali smo vremena da na to naviknemo. Oni prosto, ti stariji ljudi koji dolaze u taj park, nisu. Dok recimo mlađe generacije to apsolutno kontaju i stalo im i do reciklaže i do svega. Tako da, prosto tu ima tih bolova rasta koji se osjećaju u Kini u tome da ekonomija napreduje brzo, a ljudi se smenjuju sporo i onda imate jeli tenzije gde nama sad smešno, haha, idu pljuju ulicom. Zašto ne? Zašto ne bi pljuvali ulicom? Znaš, moraš da to urediš, da objasniš zašto, zato što je to uvek bilo najnormalnije do pre 15. godine. I onda, zbog toga nam to izgleda tako čudno, zato što je kultura se menja sporo, a ekonomija brzo. S druge strane, kako poslovati onda sa time je stvarno izazov. Kako posredovati u tome, savjet je otprilike nemojte. Mislim, između srpskih firmi i kineskih firmi posredovati, najgora situacija. Konsultovao sam ja kinesku poludržavnu kao joint venture, privatna i državna organizacija za saradnju tehnološku i ekonomsku između Kine i Evrope. I oni su hteli, jeli, da budu tako posrednici između evropskih i ovih i kineskih firmi. Pre svega da možda Kinezi otvaraju neke fabrike ovde, pa da to onda ide na neko evropsko tržište ili u Evropi da otvaraju, i kao ali i uvoz. Problem je u tome što on dođe ovde u firmu i kaže, dobro, ili možete da mi proizvedeš 80 milijardi toga što proizvodiš, i on kaže, pa ne mogu, pa šta onda pričamo, znaš, jedan njihov grad može da kupi svo vino koje mi proizvedemo, i onda kad mi neko dođe i kaže, ili možeš moje vino da prodaješ u Kini, znaš, ok, ali ti ne možeš da ga proizvedeš toliko koliko ovome je minimalna količina da kupi da mu se isplati. Supermarket jedan ne može da te stavi na samo pola polica, nego mora svuda, a mi to ne možemo da proizvedemo. Prosto nismo u tom kapacitetu. Tako da je i to nezgodno, a s druge strane nezgodno što opet i ovde nekad hoće da zavrnu i da kasne i da obećaju, a da u stvari ne mogu, a i tamo. I onda nema tu profita. Najbolje je ako, znači, zaista znaš šta treba, makar jednoj strani, i onda iskreno tražiš ovu drugu stranu. Postoje Kinezi sa kojima sam sarađivao toliko dugo da ja mogu da verujem sada njima dovoljno, da mogu da im kažem, ajde nađi nekog s kim može da se radi, može da mu se veruje, i onda oni prođu kroz taj proces za tebe, oni nekoliko puta tako dogovore posao pa ne prođe i to, ali na kraju se ipak probere i nađe neko sa kim može da se radi. Šta si ti radio nakon fakulteta? Godinu dana sam tražio. Pokušavao sam, radio sam kao executive search, što je otprilike headhunting nekih C-level menadžera da prelaze u državne firme, kineske. Radio sam za malu butik firmu koja je iz McKinsey-a, Bain-a, BCG-a izvlačila konsultante i plasirala ih u državne firme. To je bio zanimljiv posao jer sam razmišljao kao možda bih hteo da budem taj konsultant, i onda sam shvatio da su svi ti konsultanti jako nezadovoljni svojim životom. I rešio sam da ne bi to želeo da radim, a i malo sam se oprobao u ljudskim resursima i shvatio sam da ni to ne bi želeo da radim. Nakon toga sam onda shvatio, ok, ništa od ovoga mi se ne radi. Nešto sam naravno pričao sa nekim firmama ovde koje bi da rade posao u Kini, ništa toga nije bilo. I pošto mi je isticala viza, kažem, hajde, ona ističe mi za tipa 2 nedelje, trebalo bi da nađem neki novi posao da mi da vizu, da probam ja da budem učitelj, svi su učitelji u Kini, ne znam ja šta, ne bi da predajem engleski kao svi, ali mogu u struci da probam da predajem ekonomiju. To sam rekao u četvrtak, u ponedeljak sam potpisao ugovor, od utorka sam počeo sa poslom. Znači, to je najkraće traženje posla u mom životu, jer je tolika bila potražnja. I plata u toj školi mi je bila dupla koliko ovde gde sam radio u struci. Bukvalno, kad mi je stigao ugovor, pitao sam Borazara, čekaj, pogledaj, jel sam ja lud, ili su ove cifre ovakve. Ali prosto ima jako velika potražnja, jako mala ponuda, i to je bila situacija. Nakon što sam počeo da predajem u toj srednjoj školi ekonomiju i financije, i to je neki upliv zanimljiv jer vidiš tu decu i onda upoznaš njihove roditelje, i to su ti
Kinezi kojima nisam imao pristup direktan, a ovako sad imam, pa i tu bilo nekih zanimljivih prijateljstva između mene i nekih tih roditelja, pa su dolazili u Srbiju, pa smo se čašćavali, gostili, bilo je super. Mislim, godinu i po nakon toga ili možda dve, sam krenuo da predajem na fakultetu. Prvo na jednom, posle i na drugom, to su bili kao profesorski poslovi na osnovnim i master studijama, gde sam predavao isto ili međunarodno poslovanje, ili financije, ili makroekonomiju, ali nekako uvek taj učiteljski posao ostavlja dovoljno vremena i za još nešto, pa sam onda uvek ili se bavio nekim dobrotvornim radom, ili uz to onda i pokušavao neku trgovinu, neko poslovanje. Ništa od toga nije za mojih 8 godina tamo bilo vredno tog truda koji sam ja uložio u to, ali je sve bilo zanimljivo i sve vreme sam rastao. Kad sam odlazio u Kinu, morao sam da idem po vizu, iako nam ne treba viza da bismo turistički išli. Kada ideš kao novinar, bolje je da imaš nego da nemaš. Znači, treba ti, u principu verovatno nećeš imati problema, ali ako budeš imao, problemi će biti veliki. I onda kao, ok, idemo, nebitno. Čekao sam u redu gomila ljudi koji pokušavaju da otvore firmu sa Kinezima, prodaju nekretninu, što god, većina njih mora u ambasadu nešto da overi, i oni su gro ljudi koji čekaju. Deo ljudi koji čeka su ovi koji idu da predaju engleski ili da budu sportski treneri, tako je. Što opet ono neke ekipa ljudi koju znam, bar nekog znam od tih sve. Međutim, poklopi se tu da se upozna sa devojkom koja je univerzitetski profesor, bila je u Evropi na nekoliko univerziteta i sve, a sad već nekoliko godina predaje tamo u nekom od gradova koje neću nikad zapamtiti kako se zovu, ali su veliki. Predaje neku specifičnu oblast u okviru biologije na njihovom fakultetu. Sada ona meni priča svoje iskustvo, ispostavi se da na kraju idemo istim letom, pa smo zajedno i u Dohi sedeli, pričali i tako dalje. I ona meni priča svoje iskustvo, koje su u suštini svodi na to, meni je tamo super, ja nemam život, zato što nemam s kim da ga podelim, jer nema nikog u tom gradu, imam milion ljudi, ali nema turista, stranaca skoro uopšte. Ali kao taj deo profesorski je okej. Ono što mene kao najviše smara, kao neko koji uvek teži o tome da radi super stvari i sve, što je sve jako basic. Jer oni, mi se ne razumemo dobro, koliko god se oni trudili, njihov engleski je, znači pričamo o 2019. njihov engleski je još uvijek prilično loš, ja njima moram da objašnjavam neke pojmove, pa kad im objasnim pojam, ne znam, lupiću atoma, oni kad skapiraju šta je, oni, znam šta je, ali sad, znaš, kao, tek tad možeš da pređeš nešto kompleksnije, i u suštini, ono što sam ja kao mislila da ćemo mi da radimo, mi ne radimo, mi radimo jedno dva stepenika niže, ali oni su posvećeni, cimaju se sve, uporni su, i kao, to je super. Super je što su maksimalno korektni sa plaćanjem, izuzetno te poštuju kao profesora, izuzetno te poštuju u smislu, ti si tu došao, ti si zapadnjak, ako imaš prehladu, oni će ti naći tvoje zapadne lekove, šta ti treba, sve to. A ako im veruješ, oni će te odvesti kod svog lekara, on će ti napraviti čaj i ti ćeš za dva dana da budeš ko novi, ako ti nije jasno šta si pio i ne želiš nikada da saznaš. Da. Ali kao, to su neke stvari. I kao, meni je tamo lepo, ja to vidim kao neku priliku, kao uspevam da uštedim neki novac i sve, ja to vidim kao neku srednjoročnu priliku gde ja želim da ostanem. Ali akademski ja sam neispunjen, ja nisam zadovoljna svim tim. Kakav je bio tvoj utisak što se tiče tog dela priče i kao koliko se to menjalo i menja kroz vreme? Da, mislim da je tu drugačije je bilo u Šangaju. Ipak, studenti u Šangaju su ono, imali verovatno mnogo bolje engleski nego što studenti u gradovima tog, oni zovu drugog, trećeg reda, po veličini. Tako da to je jedna stvar, druga stvar je okej. Okay. I te škole u kojima sam predavao su mahom bile u, ne znam, top 10 u gradu i ne znam ja šta, pa su onda kompetitivne, pa proberu ipak studente koji bolje pričaju engleski. Ali definitivno je to to. Ako ne pričaju engleski, ti ne možeš njih da učiš ekonomiju, ti njih onda prvo učiš engleski, pa ih onda učiš ekonomiju, moraš da ih naučiš vokabular pre nego što bilo šta drugo mogu da rade, i to je sve dosta specifično odnosno na to kako bi ja to predavao ovde, recimo. S druge strane, koliko se to menjalo, ne znam, i u oba smera, zato što ono što čujem sad od Borazera koji dalje tamo živi, je da manje ljudi sad pričaju engleski. Više se okreću to što kažeš kad domaćoj ekonomiji, domaćoj privredi, šta ima ja da učim engleski,
kad nas ima toliko i možemo da prodajemo samo sami sebi. Znaš, tako da ima malo sad okreti i na drugu stranu, na kontra. I interesuje me da se vratim da vidim kako sada to izgleda. Pošto 2020. je li otišao za slušalci koji ne znaju. S druge strane, kako je tamo, poštuju oni tebe kao stranog profesora i najbolji su đaci koje sam imao. Znači, stvarno se ono maksimalno dobro ponašaju, maksimalno poštuju taj učiteljski autoritet i profesorski autoritet. To je to što je Konfučije rekao. Top ljudi učitelji. I to nigde u svetu nisam video da se tako dobro ponaša prema učiteljima, što je nešto što bi volio da mogu da izvezem u ostatak sveta. Odnošenje prema strancima se promenilo. Od COVID-a, kada su bili zaključani, kada je dosta stranaca otišlo iz Kine, ako se ne varam, u Šangaju je od 600.000 stranaca ostalo 60.000, što je znači bukvalno ono za 90% smanjen broj. I onda, znaš, kad nisi više pored tih nekih ljudi, onda je lako i da ih izopštiš i da ne misliš o njima i da su ti one neki strani i loši ljudi. Tako da dosta se to promenilo. Ranije je tako bilo, pre 2020. Od 2020. više nisam siguran da ima taj status u ti si stranac, ti znaš nešto pametno. Umeđu vremena oni su zvonu, mi znamo nešto pametno, vi stranci možete da učite od nas. Tako da to je jedan kulturna promena koja se desila umeđu vremena. Kako si odlučio da ćeš ipak da odeš? Odnosno, mislim, sve desio se set okolnosti, ali prosto daj nam priču oko toga. Ta tvoja prijateljica je dobro opisala. U principu, rad u Šangaju je nalik na rad u rudniku. Super je to, jako je profitabilno, ne bi želeo tu da živiš. Šangaj je super grad, mnogo mi je drag, bolje poznajem ulice Šangaja nego Beograda, ali na kraju krajeva, kada sam rešio sa suprugom da počinjemo porodicu, planiramo klince, nije grad za decu. Znači, školovanje je ili jako skupo, ili je u državnim institucijama gde je opet sve na kineskom i principi pedagogije nisu neki sa kojima se slažem. S druge strane, zagađenje u Šangaju nije toliko, ali bilo gde drugde možda jeste. I onda, znaš, svašta tu nešto što ok je plata, a onda celu spucam na školovanje deteta koje je u Srbiji besplatno. Tako da smo svakako planirali negde da se selimo. Idealno je to bilo negde po svetu, mislili smo mi. Korona nas je udarila, mi smo se igrom slučaja u tom trenutku zatekli u Južnoj Afričkoj Republici gde smo bili na nekoj svadbi. Nema više letova za Kinu, hajmo nazad za Rusiju, nazad za Srbiju posle toga i onda ovde nas zaključaju. Tri meseca kasnije i verovatno jedan dobar Stockholmski sindrom je upalio i rekli smo ovde super, vidiš kako ovde može lepo da se provede, tako da smo rešili da ostanemo ovde, ali kombinacija je toga bila da smo stvarno planirali, ali i da je COVID to jeli sve ipak požurio u odnosu na to kako smo hteli. Pošto si bio u kontaktu sa ljudima, imao si neposredno iskustvo do skoro, šta su bile informacije koje si ti dobio tokom COVID-a, odnosno kakva je bila atmosfera, zato što ovde je bilo, jeli, od ma nije to ništa, do potpune katastrofe, do opet neke normalizacije, to je prehlada kao manje više svaka druga, ali kako su se tamo stvari odvijale, jer ja se sećam da, ne znam, po nekom nalazu koji sam čitao Svetske zdravstvene organizacije, snimci su satelita, kažu da još, ne znam, u avgustu 2019. se za 100% povećava broj poseta bolnicama u Wuhanu. Mi smo bili, posle toga su bili neki moji prijatelji takođe koji su reprezentativci, jer su bile one neke vojne igre, a naša vojska voli da priključi par ovih dobrih sportista da bi uzeli neku medalju. Oni su bili recimo par nedelja nakon nas. Svi kad smo se vratili smo, neki dok smo bili tamo su imali temperature 40, raspadali se i sve ostalo, ali svi smo kad smo se vratili, propatili dve nedelje i bili ok nakon toga. E sad, mislim, nećemo ulazim u teorije zavere i sve ostalo, ja nisam mogao dve godine da zakačim COVID. Nisam jurio da ga zakačim, ali bilo je mnogo okolnosti u kojima bi trebalo da se desi, mislim, vozio sam, da se sećam, sedmoro ljudi sam ja vozio na test da potvrde da su pozitivni, otvoreni prozori, maske i sve, ali kao, matori, tu smo. Ali kao, s jedne strane, imaš taj vibe, ali ne osjećaš ništa od toga i
Znaš, ja verujem da taj grad i dalje izgleda kao Dubaj. Da, da, da. I da je sve brutalno. E sad, naravno. Čuješ svakakve priče, ali u suštini ne znaš ništa, zato što čak i ono što bi mogao da saznaš se isfiltrira pre nego što dođe van. Ne želim da ti sad pravim neki problem ili nešto, ali prosto šta su neke informacije koje ti dobio, kako je to sve izgledalo i funkcionisalo. Jasno. Mislim, problem je u tome što je javno zdravstvo politička priča u svakoj zemlji. Znači i ovde je bilo ono, ako ne uspeš da zaštiti svoje građane, pa šta onda uopšte radiš? I onda naravno da se sve to dosta politikizuje preko toga šta je možda normalno. Znači, ajde, jedno je šta bi bilo najbolje za narod, a drugo je šta najbolje izgleda kao da se trudimo. I uglavnom se uvek radi opcija B umesto opcija A u svakoj zemlji. U Kini je bila specifična situacija toga da prve javne naznake su bile tik pred kinesku novu godinu, što je period kada svi putuju nazad u svoje rodne gradove da budu sa svojim porodicama. To je februar. To je te godine bio februar. I ako pre toga oglasiš uzbunu i zatvoriš sve letove, svi će da se žale. Ako posle toga se ispostavi da si napravio grešku, tražit ćeš oprost, znaš. I onda ta lokalna jedinica koja je tada znala da postoji potencijal za pandemiju posle epidemiju i to, nije tada reagovala, sporo je reagovala. Rekla je, pa hajde da vidimo ovo ono, krene kineska nova godina, putnici se tada prošire svuda po Kini, i posle toga više nema teorije da ti to zadržiš. Kina imala jako stroge lockdowne, znači zaključavali su stvarno ljude, bukvalno fizički u stanove, ne možeš da izađeš, stoji policija ispred zgrade i te fore. Gde opet naravno kao i ovde u ruralnim sredinama je to bilo manje, u urbanim više. Ali stvar koja se dešavala je da informacije sa vrha su bile nedovoljno jasne. Kaže, zaustavite to, a onda svako na nižem nivou to interpretira sve strožije i strožije. I zbog toga vidiš da čak i u istom gradu dve zgrade mogu da imaju potpuno drugačiju politiku, zato što upravnik zgrade odlučuje koliko je strogo zaključavanje. Ako živite u zgradi, znate da upravnik zgrade nije neko ko je izabran po tome što mnogo dobro zna kako da se ophodi prema ogromnim krizama nacionalnog značaja. I onda je to tamo bio problem, što su neki ljudi uplašeni da odrade previše malo, radili previše. I sve te onda najgore snimke ljudi zaključani, zavareni u stanove, to su uglavnom na tom najmanjem nivou ljudi koji previše rade u strahu. Minion žele da se dokažu. Tako je, tako je, tako je. Tako da, znaš, i onda neko može da kaže, pa ne, baš je bilo super. Slažem se da je njemu bilo super, verovatno, u tom delu grada, u tom gradu, u toj zgradi je bilo okej, a onda u nekom drugom nije. Tako da tu ima onda puno tih individualnih priča, nekih od kojih su sasvim okej, nekih od kojih su strašne. Život mimo toga što, jeli, treba da budeš zatvoren kući i da se to ne bi čudo širilo. Znaš, kao, to je zemlja u kojoj se sve kreće 24 sata. Non stop nešto radi, u jednom trenutku ne radi ništa. Da. Ništa ne funkcioniše, sve stoji. I sad, okej, u celom svetu počinje da stoji. Svi smo se mi negde navikli da kao više nije delivery time 7 dana, nego je 37 dana, ali dosta je teško, prvo kad jednom stane mnogo je teže pokrenuti bilo šta, a drugo, dosta je teško zaustaviti nešto što je veliko. Sad ja sam shvatio u tom periodu tamo koliko su oni ne želim da to zvuči nužno na negativan način, ali koliko su oni posluša narod. Znači njima kad nešto, kad se dođe informacija, oni to slušaju. Kad se kaže vama je svetsko prvenstvo u košarci jednom u 100 godina, ima bude puna svaka dvorana, nema iglede da padne. Sad što oni ne znaju šta se dešava na terenu, to nema veze, ali oni su došli da ispoštuju, nije prazno, kao što bi na nekim drugim mestima bilo. Neko je rekao važno je da se to ispoštuje i oni su došli i ispoštovali. Mislim, neki znaju, neki navijaju, neki vole, mnogo više verovatno nego na nekim drugim mestima. Kako taj deo priče izgleda, kao, okay, ti si bio sklonjen, pomerio si se, ali bilo je ljudi koji su ostali kao, prate, šta radiš, kako, šta se prolazi vreme, upadaš u, ono, verovatno neku ozbiljnu brigu o svemu tome, šta, kako dalje. Da, bilo je teško, znači, i ta nejasnoća, ono, kad će se to ikad završiti,
vesti koje dolaze oprečne o tome koliko je opasno, koliko nije opasno, da li će nas otključati sledeće nedelje, da li neće 3 meseca, a u isto vreme, makar u Šangaju gde znam ljude sa kojima sam pričao, sve vreme je, previše su navikli na to da je sve dostupno. Znaš, i sad drugo je to, ok, sad da kažeš ok, zaključavanje, ti si neki poljoprivrednik na selu, ti imaš sve što ti manje više treba, ti si sam nezavisan. U Šangaju ti ništa nemaš, tebi je frižider prazan, ti naručuješ svaki obrok, on ti stiže u 7 sekundi, znaš, mislim, i ljudi onda nisu navikli da moraju sada da se oslanjaju na sebe, da moraju da imaju pun frižider, da moraju da, znaš, a u isto vreme firme koje više nemaju mušterija, a moraju da nastave da plaćaju plate, cela ekonomija škripi. To koliko su Kinezi poslušan narod je zanimljivo pitanje. Mislim da bi Srbi bili podjednako poslušan narod u tom sistemu. Oni su, ne znam, reciklaža je krenula tik pre nego što sam otišao neki oktobar 2019. I rekao sam, nema šanse, bukvalno je Šange rekao, od 1. oktobra svi recikliramo. Kakvi svi da recikliramo, one babe, dede, 90 godina, sad će on da uči kako se... Ispred svakog kontejnera stoji jedan dobrovoljac, penzioner u narandžastom prsluku i gleda kako bacaš đubre. I ako nisi razvrstao đubre, on ti otvara kesu i sad da razvrstaš pa onda da baciš. Kad on nije tu, zaključuju se kontejner i ne može da baci đubre. Svi su reciklirali od 1. oktobra, jer nemaš opciju da ne recikliraš od 1. oktobra. Znači, i tako se to tamo radi. Tako što ono, imaš dovoljno ljudi da možeš pored svakog kontejnera da staviš jednog čoveka i da ti ne zafali ljudi. To je nama neverovatno, ali tamo je prosto tako. A s druge strane imaš ono dovoljno kontrolu nad svime da možeš da se postaraš da nemaš nijedan kontejner otključan cele noći. Pa ti ujutru pred posao, ako stigneš da baciš đubre, ako dugo radiš, baci đubre sutra, šta ti radim? Dekica nije tu, ne možeš da baciš. I Srbin u tom sistemu mora da sluša tu vlast, jer nemaš, znaš, ne ostaviti alternativu. Baš naprave tako da to moraš da uradiš. I onda svi rade. Ali i oni znaju da hvataju krivine. Nisu, znaš, ako im ostaviš malo i on će negde da lera ako može. Još samo jednu stvar koju ću da te pitam vezano za Kinu, jer mi je super interesantna. Nedavno sam i čitao i slušao o tome, pa sam onda malo istraživao. A sećam se i svog boravka i u nekim gradovima, recimo u Fošanu u kome sam bio, taj jedan deo grada u kome su, u kome je dvorana, je deo grada u kome se grade neke visoke, iste zgrade, koje dosta izgledaju onako socijalno i ružno, ali njih ima stotine. I stotine, i stotine, kao, znaš, kad me neko pitao, pa kako to izgleda, pa kao 6 kaplara, samo nije 6, nego je 606 i 4 puta su veći. I sad meni je najfascinantniji moment bio što u prostoru oko dvorane par kilometara u krug su takve zgrade, ali bukvalno do dvorane se gradi u tom trenutku zgrada. I za tipa 3 dana koliko smo bili tamo, ona je porasla, ne znam, 11 spratova. Ti dođeš ujutru, izađeš popodne na klopu, pogledaš, ono ima 2 sprata više, uveče izađeš, ono 3 sprata više. I sad, ceo taj moment koji je meni bio fascinantan, jer kao dešavalo se uveče, kasnije se završi, šetaš dok ne uhvatiš taksi, zato što metro radi do 10.30, utakmica se završava u 11.30. Žao mi je. Kulturni građani već spavaju, molim lepo. Pošten narod spava, ima 17 km do hotela, nije mnogo. Znaš šta, nije to sad strašno. I sad šetaš. Voliš sport, izvoli. Dakle, šetaš i pokušavaš da uhvatiš taksi, jer Didi neće da ti verifikuje karticu. A Didi je njihov Uber. Tako je. Mislim, Didi, pakao. I sad kao šetaš ti okolo kao manijak i shvataš da ti šetaš, vas četvoro šetate i pričate već 25 minuta, niste sreli nikog i niste videli nijedno upaljeno svetlo u zgradi. Te zgrade su prazne. Da, da. I kao neki, pitao sam ja kao čemu, pa kao deo je biznis, deo će biti residential, to kao izgledaju isto, pa kao šta je problem? Dobro, ako ne moram ja sve da razumem. I onda čitam, kasnije slušam neke ekonomiste koji pričaju o tome koliko zapravo stotina hiljada i miliona stanova postoje u Kini koji su napravljeni i za koje nema stanara, koji nisu prodati, koji nikada verovatno neće biti useljeni, i ceo taj fenomen mi je potpuno nadrealan. Zašto, kako, je li to stvarno tako?
Uglavnom da. Stvar obuhvata nekoliko onako raširenih fenomena, ali probat ću da ih skupim. Jedna stvar je, politika jednog deteta znači da njima piramida je obrnuta mahom nadole, to su sad ukinuli. Prvo su podignuli na dva deteta, sad umeđu vremenu možeš da ih imaš koliko hoćeš bez dodatnih poreza, ali znači de facto oni imaju više starih ljudi nego mladih. S druge strane, da bi se oženio, moraš da imaš stan, moraš da imaš kola, moraš da imaš dozvolu za rad u velikom gradu, to je njima kao neki pasoš otprilike, bez toga ne možeš. I onda je kulturološki da ti, ako imaš sina, moraš kupuješ stan. A ako imaš višak novca, pa opet kupi stan, nikad ne znaš, možda će on da ima sina, pa si mu lepo kupio. I većina kupovina stanova u Kini celoj nisu prvi kupci. Znači, nije im prvi put da kupuju, nego ljudi kupuju investiciono. Zato što u celoj istoriji, koliko se oni sećaju 60 godina, nekretnine samo idu na gore. Stvar je u tome što sad odjednom dolazi taj manjak ljudi, više nam ne treba toliko nekretnina. Potražnja za stanovima je bila u očekivanju toga da će nam uvek trebati i sad nastaje taj prazan hod. Znači, jaz gde stanovi bleje, kupljeni su kao investicija, a ne možeš čak ni da ih izdaš. Nisam siguran kako će to da se reši. S jedne strane, onda naravno, došla je korona, mnogi su izgubili poslove zato što se firme zatvorile, zato što kad poziraš ekonomiju, jeli, nemaju svi dovoljno novca da prebrode tri meseca, iako su država je davala neke subvencije i to, ali nisu svi uspeli da se iskobeljaju. Ostaneš bez posla, ne možeš više da plaćaš kredit za taj stan koji si kupio, ti, ok, pukneš kredit, banka uzme stan, šta sad banka radi s tim stanom? I onda znači banke sad imaju tonu stanova koje ne mogu da prodaju jer ljudi nemaju novca. I sad polako vidi se da se ono, kineska ekonomija oporavlja, raste bruto domaći proizvod i sve to, staći oni na noge, ali dok demografski se malo ne poprave, i opet možda dok ono ne olabave malo politiku koliko su strogi prema strancima koji ulaze, pa da popune to makar strancima, bit će tih, taj fenomen tih ono, ghost town, ono, prazan grad, pun prodatih stanova u kojima niko ne živi. Koji su svi tako, investicija koja samo sedi. Da. Je, čudni ljudi, zaista. Da. Došli ste ovde, COVID, s jedne strane, malo ti donese odluku umesto tebe, okej, ali jeli, prošao je COVID u nekom trenutku, prvi oni talasi, počela je situacija da se normalizuje, valja nešto u životu raditi, valja praviti neke planove za dalje. Kako si ti razmišljao tada o celoj stvari? Pazi, prvu godinu sam nastavio da radim za fakultete i srednje škole u Kini, i to je jedna od najgorih godina, zato što sam se budio u 1 ujutru, njihovo 8, da krenemo časove, onda mi se studenti žale kako im se spava i kako je mnogo rano, ja okrenem kameru i pokažem da je 2 ujutru kod mene i da nemaju našto da se žali, to je bilo okej. Okay. Ali sam radio jeli, od 1 do 9, onda posle 9 odem na kafu kad sam završio s poslom i onda probam da spavam u 4 i psujem decu ispred prozora kako smeju da se igraju kad pošto narod kako spava. Kako smeju da se smeju. Sram ih bilo. To je bilo užasno. Onda sam rekao, nema smisla, mislili smo još neko vreme da ćemo se vratiti u kino na neko vreme, tamo smo imali iznajmljen stan, sve stvari su nam ostale tamo, mi smo došli ovde sa koferom, ono, sandali, šorci iz Južne Afrike u februaru, to je bilo super. Ali s druge strane, videli smo, ok, Kina se možda i ne otvara, nama vize ističu, nove vize su teške da se dobiju, šta još može da se radi? U to vreme neko sam čitao dosta racionalista, novi pokret, Eliza Rudkovski, Robin Hanson i Scott Alexander i ostali mislioci novi, koji kažu, ok, treba gledati na stvari zdravorazumski, mi ljudi smo nesavršena bića, ali smo nesavršeni na neke polupredvidive načine. Pa je to da vidimo kako može da se predvidi. I to je meni zanimljivo i time se bavim, to je ono što sam pričala na samom početku, pomeranje, što veći zoom out da sagledam i sebe. Jedna od stvari o kojima oni dosta brinu je veštačka inteligencija i brinu o tome
kuda ide i kako će se društvo tome prilagoditi, da li može da se društvo tome prilagodi. I oni imaju dodatnih tačaka jeli sa efektivnim altruizmom utoliko koliko su oni racionalisti pa hoće da budu i efektivni. Ove, a treba raditi dobro pa su onda i altruisti. I onda preko njih sam čuo za to, otišao sam na konferenciju efektivnog altruizma u Pragu i shvatio koliko je problem veliki, koliko ima malo ljudi i rekao dobro, ima dovoljno profesora ekonomije u svetu, treba ja da idem gde će biti možda ono najbitnija bitka ovog veka, koju ja mogu da doprinesem, to je glavno. Jer mislim, imam mnogo problema u svetu, slažem se, ali nisam podjednako dobar u svim stvarima. A u tom nekom kapiranju i usporavanju veštačke inteligencije sam se pronašao i tako sam napravio taj karijerni shift. I šta sad radiš? Sada imam svoju firmu, ali glavno što radimo je, radim konsultacije naučnicima koji se bave veštačkom inteligencijom, pomažem im da svoje mahom slabo razumljive ideje koje su pametne pretvore u mnogo razumljivije i pitkije ideje. Mahom koristim jeli, taj pedagoški pristup, ja sam pojačalo neke vrste za njih. A s druge strane i ponekad bude neka konferencija ili tako nešto gde mogu da pomognem organizaciji i tako. Tako da raznoliki posao, radim ono šta god da treba u oblasti toga da pomažem tim naučnicima. Počeo sam umeđu vremena da se interesujem i sam za neko istraživanje, tako da sad razmišljam o tome kako bi izgledali dobri zakoni za kontrolu veštačke inteligencije, kako bi to izgledalo u srpskom scenariju i tako. Ali to je još u začecima, ali bi volio i time da se bavim. Da, jedna od velikih tema jeste kako da se određene stvari stave pod kontrolu, zato što ako se ne stave pod kontrolu, vrlo verovatno scenarij koji sledi nije dobar, jer mislim, svi teoretičari veštačke inteligencije su to predvideli na isti način i ja često kažem, eto, da ne bude da sad nisam rekao da nema zabeleženo u ratu između ljudi i mašina, ja sam na strani mašina. Na osnovu iskustva sa ljudima i sa mašinama, ja sam na strani mašina. Ali svu šalu na stranu još od, ne znam, 1800 i neke godine i prvih science fiction radova koji su podrazumevali tu tematiku, jedna od realnih strana je da super inteligentna mašina proceni da joj je sa jedne strane čovek rizik, sa druge strane ukoliko i želi da očuva planetu, da je čovek problem na tom putu očuvanja planete i razni ljudi su pričali o tome i razni stand-up komičari su imali dobre rutine na tu temu i kao možda je sve što je planeta tražila od nas plastika. Da, da, što bi rekao veliki George Carlin. Ajde da popričamo malo više o efektivnom altruizmu kao konkretnoj temi, zato što mislim da ovo sve o čemu smo pričali je fenomenološki zanimljivo i bit će ljudima korisno, naročito ako razmišljaju da se upute u neku priču sa Azijom i Kinom pre svega, ali pričom o ovome možemo da napravimo zapravo neku razliku u društvu. Godinama unazad ja imam ozbiljan problem sa velikom većinom aktivnosti koje ne podrazumevaju da ti znaš tačno gde novac koji si dao ide. Ok, ja znam neke ljude koji su pokrenuli organizacije, ja verujem tim ljudima i na bazi verovanja tim ljudima ja ću donirati te organizacije. Mnogo češće pomažem konkretne ciljeve i uvek sam to kao, ako je ne znam, neko bolesno dete ili neko ko je nečiji blizak rod ili nešto slično, da, naravno, pomoći ćemo i sve to, ali sam uvek imao fundamentalni problem sa tim, ja znam da to zvuči grubo i strašno, ali bear with me, kažem slušalcima, taj moment da kao, ne znam, skuplja se nekoliko stotina hiljada eura ili milion eura da dete ode na operaciju koja ima šansu od 20% da uspe i ako uspe imaće produžen život za 4 godine i on neće biti dobar. Naravno da svakom roditelju ili svakom bliskom je život svake osobe i svakog deteta vredniji od bilo čega, ali to je jako problematičan način za upotrebu ogromne količine sredstava. Da, postoji taj moment da farmaceuti dižu beskonačno cene nekih lekova i bogate se na tome i sve to stoji i sve je to tako, ali prosto ti sa nekim novcem koji je toliki možeš da popraviš život 10.000 dece značajno.
i kao to je mnogo efikasniji način da nešto uradiš. Sad problem je što ne znaš koji su 10.000 dece, ne znaš konkretan problem i sve ostalo. I kad smo krenuli da pričamo, ja sam zapravo shvatio da je to dobar deo stvari koje vi radite. Da u suštini taj deo koji kaže kako ćemo da nađemo pare, pa relativno ćemo lako da nađemo pare kad imamo tačno zašto. Tako je, tako je. Ajde da pričamo kako si ti ušao u to i šta su neki, ajde kažemo, mali konkretni primjeri kako to zapravo izgleda. Jasno. Da, u efektivni altruizam bilo ko može da uđe, može se ti već efektivni altruista i da ne znaš. Pošto je, kao što sam rekao, znači nema neko članstvo, to je više neka filozofija ili pokret ili tako nešto. Ali dosta sam čitao o tome i prepoznao sam se u tome da dosta nekih stvari koje sam isto kao ti, znači hoću da pomognem, ali hoću da ne pomažem na glup način, nego da, znači kao ako skupimo neki novac, da hajde da to stvarno ode što dalje može, da pomognemo što većem broju dece, što većem broju ljudi. Napravimo nešto što je održivo, što nije one off. Tako je, kao, tako je, tako je. Ako je one off. Ako je problem što su lekovi skupi, rešavamo taj problem, ne treba da skupljamo više novca da platimo jednoj osobi, nego za, hajde da vidimo da li možemo, ne znam, da legalizujemo generičke lekovi iz Indije, padnu cene 100%, 100, znaš, mislim, to je mnogo efikasnije nego da sad svakom pojedincu kupujemo skupe lekove. I tako. Oni tako razmišljaju. Ono što, od čega su krenuli, čini mi se, je mreže protiv malarije u subsaharanskoj Africi, gde ono, ljudi umiru od malarije u ogromnom broju. Mreže prskane insekticidom, staviš preko kreveta i ljudi noću ne umiru od komaraca. Skontali su da jedna mreža košta tipa $2 i da no, otprilike na svakih 100 mreža si sprečio jednu smrt. Znači $200, nečiji ceo bukvalno život kupio si mu ono 40 godina. Neverovatno. I onda su jeli, započeli Against Malaria Foundation, koji umeđu vremenu donirao jako mnogo tih mreža, pokupili su one sve low hanging fruits, sada je otprilike na nekih $2000 je jedan život otprilike po ceni. I onda su rekli, ok, očigledno je u filantropiji isto kao i u biznisu. Znači, možeš ti da kupiš akcije Apple-a zato što voliš iPhone, ali to nije dobar način da se ulože u stvari. Treba da ulažeš u ono što misliš da ima najviše šanse da uspe kao firma jeli, u budućnosti. Znači, pogledaš sve i vidiš ko ima uspeh i tako odlučuješ. Isto u biznisu, isto u filantropiji. I onda su rekli, ok, hajde da uradimo neke studije toga šta je koliko efikasno. Našli su da otprilike ono top 1% ima 80% tog impekta, tako da kažem, ovaj uticaja, a neki imaju i negativan. Znači, ako loše investiraš, može čak da uložiš u nešto što ukupno ima loš uticaj. Čuvene su neke play pumps, kao ovaj, umesto da pumpaju vodu žene rukom, deca imaju vrtešku koju one vrte i onda to pumpa vodu. Ispostavlja se da je jako neefikasno, deca moraju jako mnogo da se vrte da bi ispumpali malo vode i na kraju sede žene i vrte te loše pumpe da bi radile mnogo više posla nego ranije da dobiju istu vodu. Znači, samo si otišao tamo, potrošio novac i još njima pogoršao život jer nisi razumeo problem i nisi vidio kako to rešenje radi. Tako da, a zvuči tako lepo, ajde da im napravimo i deca se igraju i dobiju vodu, znaš. I to je ono što, mislim, Jutkovski da je to nazvao fuzzies, platiš da se lepo osetiš. I to je okej, okay. Treba svi nekad, ono, vidiš nekome, baš je teško, platiš mu i tebi je lepo, super, korektno, razumem, ljudski je, ali ne možemo da se pravimo da je to dobar način da se donose odluke. Dobar način da se donose odluke je sedneš, sabiraš, množiš, deliš i saznaš šta treba. Neke od stvari koje investiraju, znači osim mrežica protiv malarije, su direktne donacije ljudima, razvili su sistem mobilnog plaćanja, tako da mogu na mobilni telefon da šalju direktno ljudima novac u Africi i nekih 20-ak, 30-ak dolara kupi ono mesec dana hrane za porodicu četvoročlanu. Ovaj, i to je u principu neki etalon toga, ako si manje efikasan od toga da direktno dam novac nekoj osobi, pa onda ne treba da radim šta god da ti radiš, nego ću da im dajem novac. A ima intervencije koje su bolje od toga. Recimo, davanje vitamina D, vitamina A, D, novorođenoj deci na Bliskom istoku sprečava slepilo u baš dosta njih jer nemaju dovoljno vitamina A u ishrani i onda to je nešto gde za jako malo novca kupuješ jedan život koji oni bi svakako živeli.
Ali umjesto što su slepi, je... sada je kvalitet života drastično bolji. I tako traže te intervencije gde to može da se desi, ne znam, imaju taj healthier hands, dodaju gvožđe u hranu za kokoške, tako da jaja od te kokoške imaju gvožđe. I farmeru su kokoške zdravije, tako da i one žive bolje život, imamo i taj animal welfare ovaj moment, i ljudi koji jedu ta jaja su zdraviji i imaju gvožđe u ishrani koje inače ne bi imali. I onda praviš taj ciklus gde onda i oni su spremni više da plate farmeru i farmer onda može da uloži više, a sve to uz neku jako nisku subvenciju firme koja proizvodi hranu za kokoške da samo doda gvožđe, što je neka jako, jako jeftina intervencija na tu količinu. Ovaj, tako da traže te momente gde mogu da tako utiču. To je sjajna priča. I sad, na koji način, ne znam, svi mi znamo neke priče koje bi možda mogle da budu deo toga. Da li zaista mogu da budu i da li je to zaista tako jednostavno i da li može da se kvalifikuje, to je pitanje, ali kako recimo neko može da predloži temu, kad se predloži tema, šta se sa njom radi? U principu, ono na što su ponosni efektivni altruisti je na svoju sposobnost da promene mišljenje i da kada vide neku novu intervenciju, stvarno pogledaju takva kakva je. Za svaku od ovih intervencija na njihovom sajtu, možete da, na sajtu svake od tih intervencija, možete da nađete računicu. Znači gde su oni rekli, ovo su nam troškovi, ovoliko ljudi pomognemo za ovoliko godina i ljudi na forumu, Effective Altruism forum, ovaj, mogu da odu i da kritikuju. I često se pojavi, kaže neko, ja mislim da su ovi odradili lošu računicu, mislim da je njihov uticaj u stvari 2-3 put manji nego što su oni izračunali. Onda oni dođu, malo argumentuju i onda se vidi koliki je stvarno bio uticaj. Ako neko ima dobru ideju, ako ima nešto što može da se radi, jedna od prvih stvari je pogledajte malo po tom forumu da li je neko ima sličnu ideju, da vidite da li možete da se oslonite na njihove računice. Ako niko nije, pišite. Nema toliko aktivnosti na tom forumu, vidit će vas neko, neko će pročitati, neko će to aktivirati. Drugo, pričajte sa mnom. Hvala Bogu, ovaj, ja poznam neke ljude pa mogu da vas preporučim nekome. I dobre ideje relativno brzo dobijaju fondove. Postoji i program kao akcelerator, ranije se zvao Charity Entrepreneurship, sad se zove Accelerate Impact, ovaj, 2 puta godišnje pozivaju mlade ljude da kao Y Combinator u Americi, znači provukute kroz to kako je otvoriti dobrotvornu organizaciju, šta su ne, ono, kako računati taj impact i ti otvaraš onda dobrotvornu organizaciju odatle i dobijaš i neke male fondove kao seed funding i nakon toga nastavljaš, recimo ovaj Healthier Hands je tako počeo iz tog akceleratora. Ove, tako da ima za ljude koji hoće time da se bave, ima stvarno zanimljivih prilika po meni. Jedna od stvari o kojoj smo pričali je bilo i to da se sada polako, ali sigurno uključuju i ljudi, da kažem, iz akademije u tu celu priču da pomognu i da ti možda imaš ideju, možda imaš neku informaciju, poluinformaciju, to nije dovoljno da nešto sa tim može da se uradi. Neko treba da uradi i ono, analizu toga svega i da vidi, da osmisli rešenje i tako dalje, to je sad neki proces koji ipak traje. Idealno je da neko dođe i kaže imamo problem, ovo je moj predlog rešenja, mislim da je dobar, u tom slučaju dobit će verovatno funding relativno brzo ili podršku i šta već. Ali, kao, obično ne dobijamo, ni kada dobiješ brief od nekoga, on nije dobar. Nego vi radite neko vreme da taj brief bude nešto što ja kažem za ljudsku upotrebu. I ovde vrlo često informacija nije dovoljno precizna, jasna i tako dalje. Mora da se produbi, mora da se istestira, mora da se analizira. Skapirao sam da se ono kao mladi ljudi priključuju toj celoj priči da pomognu dobrim delom i sa te strane, a onda i sa strane realizacije, jer su tu potrebni neki ljudi. Kako to izgleda i ono, ko može da se javi, ko je najbolje da se javi, može se javi svako, ali koga trebate? Treba ljudi iz skoro svake oblasti. Mislim, najzanimljivije je možda to ako već imate neku gotovu ideju ili ako ste akademik i znate kako se radi istraživanja, cool, onda to je već ono, ključ ruke gotovo, možemo da s time apliciramo. Mladi ljudi koji hoće da se bave tom vrstom istraživanja, isto bi volio da nam se jave. U principu, sada pokušavamo da pokrenemo neku grupu mladih ljudi koja bi radila istraživanje recimo na nivou Srbije, šta ovde može da se radi, šta je ovde zaista efektivno raditi, kao i
šta u Srbiji može da se radi da ima najveći globalni uticaj. To mi je isto zanimljivo. Znači, ok, kako mi možemo ovde da radimo stvari koje onda posle mogu da se imitiraju u drugim zemljama u razvoju, zato što smo mi slični nekim zemljama u razvoju, tako da možemo i o tome da razmišljamo i tako. Tako da ima i tih istraživačkih projekata, ljudi koji hoće time da se bave. Da, pretpostavljam ljudi kojima je zanimljivo kada srce i matematika se poklapaju. To su ti ljudi koji ono hoće da rade, ali nije im odbojno što će to sad nešto da se računa, nego im je zbog toga što se izračunalo srce više u tome. To je taj mentalitet, ja mislim, za efektivni altruizam. Mislim da si to mnogo lepo objasnio. Neka ideja je da u narednom periodu malo sarađujemo u toj celoj priči, malo proširimo glas o svemu tome, pa ćemo videti šta će se na kraju od svega toga desiti. Ja se nadam da ćemo imati dobre case-ove u Srbiji koje možemo da prezentujemo i da ćemo imati dobre case-ove gde ljudi iz Srbije rešavaju probleme koji su, da kažemo, problemi nekih drugih zemalja. Mnogo zanimljivih stvari možeš da čuješ i da istražiš kada shvatiš kako na jednostavan način ljudi uspevaju da reše neke naizgled jako kompleksne probleme. Eto, taj moment sa mrežicama i malarijom je big deal, svakako, onda razni oni neki sistemi za prečišćavanje vode koji daju fantastične rezultate, a suštinski su prilično jednostavni, ne zahtevaju ništa, mehanički su, plus možda imaju neku hemiju koja rešava jedan deo priče, ali ti od nečega što je potpuno neupotrebljivo za količinu novca koja je beznačajna, na duge staze dobiješ nešto što je, da li je idealno, nije. Ali je okej, pijeća voda. Da. Ali je pijeća voda, bakteriološki ispravna i tako dalje, tako dalje. I kao... Recimo, jedan od problema kojima se bave su... Znači, s jedne strane imaju te probleme koji su trenutno veliki, jaki problemi, to su globalno siromaštvo, globalno zdravstvo, patnja životinja i onda imaju probleme koji su i mentalno zdravlje, sad u skorije vreme ima više organizacije koje se bave time, a s druge strane su katastrofalni i egzistencijalni rizici. To je nešto što ima malu šansu da se desi, ali ima ogromne posledice i onda to kad se pomnoži to je loše. Jedna od stvari je da su od tipa 2015. radili na prevenciji pandemija. svaka čast, tad su se setili, ali nisu tad još uvijek imali toliko maha, sada to ima više, ali ok, korona je prošla, šta se promenilo? Da li sad imamo bolje testove? Da li brže možemo da vidimo kada se nešto širi? Evo sad onaj, zaboravio sam H5N7 ili zaboravio sam kako se zove, ptičji virus koji se javlja u populacijama krava u Americi, koji u tipa trećini svog mleka se nalazi, nije opasan u mleku, ali širi se jako brzo i u retkim slučajevima kad je prešao na čoveka, smrtnost mu je bila tipa 2 od 3 farmera koji su se zarazila su umrla. Katastrofa ako uspe da pređe na ljude, nadamo se da neće, ali daju mu nekih 20% šanse u narednih 10 godina da pređe na ljude. Da li smo ikako spremni na to? Ne, znači i ono što bi voleo da se recimo ovde uradi, a što bi moglo da pomogne celom svetu je ok, hajde da smislimo kako bi izgledao grad koji testira otpadne vode na prisustvo bakterije i virusa, koji brzo može da reaguje na znake epidemije, koji ima prevenciju rađe nego da posle popravljamo. Znaš, i to su stvari kojima naši pametni ljudi sa biologije, medicine i toga mogu da se bave, koje stvarno znači nešto u svetu, a koji bi pomogli i ovde da jeli, bolje prođemo u sledećoj neminovnoj nekoj pandemiji od narednih 50-100 godina. Tako da, eto, takvi problemi su recimo meni zanimljivi za rešavanje. Ono što je meni super takođe u celoj toj priči jeste moment da niko ne traži pare. Da. Znači, niko nije u fazonu, ono, aj sad donirajte svi. Doniraj ako hoćeš, fajn, ali uglavnom pare nisu prepreka, zato što uopšte nije potrebna prevelika količina para da se nešto uradi. Da, možda nije potrebna velika količina para, ali jeste nečijeg rada, što znači da ti doniraš neki svoj rad i trud i sve ostalo, naravno, ali poenta jeste da ti sa nekom količinom novca koja nije značajna možda napraviš veliku razliku, da ti možeš to što si rekao, ne znam, 1000 porodica, što je jedan grad, da finansiraš na mesečnom nivou sa $20.000, što je ništa, da. U suštini ništa, bez obzira na to kako to zvuči. I da je zapravo uvek poenta u tome da ti
nađeš tu prečicu koja podrazumeva da nema još usput 14 mladih usta, gladnih usta koje moraju da se namire, jer znaš, ima ta organizacija, ona povezuje druge organizacije koje povezuju druge organizacije, svi imaju neke skupe kancelarije i neke ljude koji su na visokim pozicijama, pa ne mogu baš da rade za 100 eura, nego to su neke matematike, onda ti shvatiš da kao overhead je 75%. Da, da. I na kraju to ne stigne tamo gde treba, nego se uplati vladi koja je korumpirana. I kao, da. Da. Oni okay. U principu, jedna stvar koja mi se sviđa kod njih je što ne gledaju samo overhead. Ima nekih intervencija koje imaju visok overhead, zato što ti trebaju jako kvalifikovani, jako retki ljudi, i oni kažu, ok, znači ako si ti neki ekspert i možeš da pokažeš zašto je tebi plata tolika, u redu. Ali to, ako ima ono 15 posrednika, niko od kojih nije potreban, ne pričamo uopšte o tome. Tako da, ono što mi se sviđa kod njih je, ne očekuju da će svako ko se bavi ovim poslom živeti u siromaštvu, odricati se svega, volontirati svoje vreme. Oni kažu, ne, ok, ako si radio, radio si, hajde da probamo da to nekako pokrpimo, da postoje neki mikrograntovi za tipa ono, te male radove, postoji kao crowdfunding za baš projekte efektivnog altruizma gde ljudi jedni drugima dodaju. Ne znam, mi smo sad, otvorili smo tu AI safety kancelariju u Srbiji koja je jako mala, jako jeftina, jako ono, cenovno efikasna, ali rekao sam, ok, jel može još neku, i neka dvojica, jedan Amer i jedan ne znam odakle, su leteli svako sa po $1000, što nam plaća, ne znam, par meseci kirije, svi ostali su volonteri, ali znaš, tako da i za te neke sitne stvari može, i ok, neće oni da sad se ti nešto žrtvuješ, odričeš, ne znam nija šta, ne moraš da biraš između ok, normalnog života i rada na nečemu u čemu ti je srce stvarno ušlo. Tako da, to sam hteo da kažem. Da, znači... da, ali taj moment da, da, naravno, dobrodošli su svi koji sebe vide tu kao neki donatore, sve to u redu, ali uopšte nije poenta u tome. Tako, da jurimo pare. Jurimo ideje, jurimo konkretne probleme koji mogu da se reše. Da, da, da. Kojima da. Ima smisla da se neko bavi. Pa šta je to u pitanju? Ne znam, sećam se uvek onog primjera Laza Džamića sa mikrokreditima za izbjeglice 90-ih, gde ti dobiješ 1000 maraka ili 500 maraka, i šta možeš najbolje da uradiš da te pare da kupiš 50 kokošaka. Jer od 50 jaja dnevno ili 30 jaja dnevno ti možeš da živiš, da preživiš bazično, da imaš za sebe, da prodaš neku količinu, nećeš da se obogatiš, ali ćeš da preživiš. I to je ono što u tom trenutku, to je ono čemu se nadam. Da, da, da. Bolje da preživi 1000 nego da lepo živi 50. Tako je. Tako je, i tako da je. 950 umre. Dobro. Ajde se vratimo na temu veštačke inteligencije. Svašta nešto se tu dešava u prethodnom periodu, i ko zna, mi snimamo, otprilike će proći 3-4 nedelje dok epizod izađe, možda se desi svašta. ali baš si pominjao Elazara Jutkovskog, odnosno Iliju, kako ga mi često znamo interno. Ili u gromovnika koji dođe kod Friedmana i onda upadne u neke čudne nivoje svesti i paranoje. Bottom line jeste negde da se stvari kreću ubrzano, da postoji izuzetno kompetitivno tržište, što samim tim znači da se stvari dešavaju mnogo brže nego što bi u normalnim okolnostima, što verovatno znači da postoji mnogo manje brige o posledicama, jer jebi ga, tržišna utakmica, pa posledice vidjet ćemo. Da. Postoji taj jedan moment koji jeste, da kažem, ograničavajući faktor, i neminovno će to biti, a to je da sve više resursa, sve više procesorske snage i svega je potrebno, a ne može da se proizvede više toliko koliko je potrebno, i u nekom periodu će biti kepovano sve, jer nema dovoljno fabrika koje proizvode ono, čipove sa tolikom gustinom da mogu da rade sve te stvari. I ono, kao, bukvalno bila je fora i super je zanimljivo kao poređenje, kao kupite najnoviji iPhone, jer narednih nekoliko generacija verovatno neće napredovati, jer nema načina da se proizvede toliko čipova i za pametne automobile i za sve što postoji i za novi telefon. Kao ovaj posljednji, on će bude najbolji neko vreme. Naravno, vidjet ćemo da li će to biti tako, i ako bude bilo krize, posljednji koji će dostati tu krizu Apple. Ali da, to jeste jedna bitna tema, jeste druga bitna tema to ubrzavanje svega,
A treća bitna tema jeste taj moment da akademija se time bavi na jedan dosta drugačiji i napredniji način. Znači, mi smo, ne znam, 2003. četvrte prvi put krenuli da čitamo o neuronskim mrežama i sličnim stvarima, što jeste baza onoga što danas koristimo. Kakva je tvoja uloga u tom procesu koji se dešava? Odnosno, primarno radiš sa ljudima iz akademije, ali koliko su oni svesni povezani sa svim ovim što se dešava u privredi i kako oni vide ovaj chain of events koji se dešava? Da, u principu generalno stanje je zabrinutosti. s jedne strane, neko istraživanje od, mislim da je pre godinu, možda dve, koji je ispitivalo ljude koji se bave razvojem veštačke inteligencije, znači ovi što rade za OpenAI, Microsoft, Google, DeepMind i ostale, prosečna očekivanje egzistencijalnih rizika je 10%. Da prosečan inženjer misli da će avion da padne 10% puta, niko se ne bi ukrcao taj avion, problem je što smo već svi u avionu, a oni ga grade oko nas i kažu ne, okej, je 10% šansa da će... Nema to 90% da smo prošli. To je jako zabrinjavajuće. I ono u principu što je moj posao je da taj broj padne niže. Ne njihovih predviđanja, nego pravog rizika. Mislim, mogu da ih lažem mnogo dobro, da ih ubedim da je niži, ali ne. Poenta je znači da čak i malo smanjenje tog rizika je u stvari jako velika stvar. Povezana je dosta bolje akademija sa privredom u ovom slučaju, utoliko ukoliko se sve radi na nekom najnovijim saznanjima i onda sve te firme zaista zapošljavaju te akademike. Par ovih sa kojima sam radio sad rade u OpenAI, u Anthropicu, u tom, i onda napuste to da bi radili malo u akademiji pa se vraćaju. Ima par tih univerziteta koji su jako fleksibilni, tipa UC Berkeley i to, koji stvarno pokušavaju da saznaju najnovije stvari. Tako da, redak primer da makar jedan deo akademije zaista brzo funkcioniše. S druge strane, onda to proizvode neke probleme. Recimo, kriterijum za objavljivanje je previše nizak i onda objavljuje neke gluposti koje ne bi trebalo u bilo kojoj propisnijoj nauci, bi to sve išlo mnogo sporije, pa bi to bolje pregledali, pa bi uhvatili greške. Ovde se objavljuju i nekad malo bezvezne stvari. Ali, da, definitivno ta dinamika trke sve obrzava. Moj posao tu je da, znači, akademicima koji su svesni tog rizika, koji hoće da, sad, na razne načine, neki hoće da uspore, neki hoće da bolje razumeju problem, neki hoće da predvide socijalne uticaje veštačke inteligencije na društvo. Znači, okej, kako će se društvo prilagoditi tome da svako u džepu ima GPT-4. Već trenutno samo GPT-4o, ovaj novi koji je izašao, koji možeš onda da slikaš bilo šta, da ga pitaš glasom, da ti odgovori glasom. Već to će imati neke posljedice, da sad zamrznemo razvoj 5 godina, sve vreme bi nam se činilo da se nešto novo dešava i da smo u nekom razvoju. Strašno je početi da pričam s njim u kolima. Ne, ozbiljno. Zato što za neke stvari mnogo je zdravije da ja to ispričam šta imam, nego da pokušavam da kucam dok vozim. Tako to je, tako nije je. Dobro. Trudim se da to nikad ne radim, ali da, bila je situacija kad sam to radio u saobraćaju. Naročito ako su to beogradski saobraćaj, jako ovako jedno... Imaš vremena da meditiraš na nekim semaforima. Sećam se, jednom prilikom sam video čoveka koji se brije u kolima. Tako da, znaš, onako, nije ovo moje najgore. Da. Nije u Aziji, ali u Aziji je gore, mislim da to tako treba, ali ovde zaista sada malo dobar engleski izgovor i sve, možeš da imaš sasvim lepu interakciju i da neke vrlo korisne stvari dobiješ. Sada, naravno, postoji uvek to pitanje da li je to što si dobio tačno ili nije, moraš da ga proveriš, ali bukvalno, ne znam, ja sam pre nekoliko dana se pripremao za sastanak tako što kad sam krenuo sam uploadovao šta je bilo potrebno od nekih materijala i propitivao sebe, njega, nju, zove kako hoćeš, nije ni bitno koji glas da bereš, jel? Ali mene je to pripremilo za sastanak stvarno na jedan lep način, jer nisam imao kad. Opet kažem, ne mislim da to je dobra praksa, ne treba to raditi, ali možeš, imaš mogućnost. Tako je, tako je. I to je ono što je wow. I sad kao, jedna od stvari, pošto prvi put sam aktivirao Voice, jer bukvalno to veče je pušten, prvi put sam aktivirao Voice i kao, mi smo se mnogo lepo ispričali, ja kao, ajme sad sumarizujem, na kraju molim te da ću zaboravim da ga iskopiram u notes. Ja vam kao, pa ne, sve ovo je već sumarizovano i piše. I ti izađeš iz interfejsa i vidiš. I kao, brate,
A pričamo o nečemu što košta 20 baksa mesečno. Tako je, tako je. I cena je padala, njihov trošak svakog tokena je padao 70% godišnje prethodne dve godine i ne očekuju da će da uspori još par godina. Znaš, i onda je stvari u tome, ok, da, trenutno halucinira, ali već halucinira manje nego prošle godine, mnogo manje nego pretprošle, znači vremenom će i to da prestane ili da bude na nekom marginalnom nivou. A, s druge strane, i čovek kad mi nešto kaže, ja ne mogu da poverujem, moram da ga provam. Znaš, ljudi očekuju sad kao, e, pa kao neka te slaže, pa dobro, i čovek neka te slaže, ili tipa mene pitaš nešto na Blitz pa kažem nešto glupo. To je stvar, ChatGPT odgovara na Blitz, odgovara prvu stvar koju mu pada na pamet, a onda možda ga pitaš, dobro, ajde sad razmisli o tom odgovoru i vidi da li je moglo bolje. I onda ti da bolji odgovor. Ili tipa tražiš da ti da dva odgovora, pa onda da igra sudiju između ta dva koji je bolji, pa da onda igra korektora koji popravi taj treći odgovor koristeći prva dva i dobiješ na kraju odličan odgovor. Znaš, jedan tip se zezao kao da piše priču i onda sad ajde, napiše mi sci-fi početak nekog romana i napiše nešto onako dosadno bez veze. I kaže, ok, ajde sad, ima ono pet likova, jedan je klasičan pisac sci-fi-a, jedan je blesav, jedan je hoće sve da skrati, jedan sve hoće da produži i oni diskutuju kako treba da ide prva rečenica. I oni diskutuju prvu rečenicu. Ajde sad drugu rečenicu, treća rečenica. To naravno sad zahteva mnogo više procesorske moći da izračuna, ali kad pogledaš te pasus, ti počneš da čitaš, budeš u zonu, brate, što je ovo dobar sci-fi. Znači, ali to je već trenutna tehnologija. Jedina razlika je to kako je koristiš da umesto da pitaš prvu stvar, kaže neku glupost i ti kaže, ovo ne znam ništa. Uzmeš i malo, ono, naučiš kako radi i onda probaš stvarno da ga iskoristiš maksimalno. Ja sam koristio sad, interesovali su me neke stvari iz fizike, a fizika nije naravno nigde moj domen, i onda sam prekopirao tipa iz Wikipedije članak i rekao, ovaj pasus mi nije jasan. I on mi objasni. I onda pitam pod pitanje i on odgovori pod pitanje. Kažem, daj mi neke primere, on mi da neke primere koje onda mogu da potražim na Wikipediji da vidim. Odlično, mnogo, super sam razumeo kada sam se ispričao s nekim ko dobro zna fiziku, znači ne naravno sa nekim Richardom Feynmanom ili njegovim nivom, ali ne treba mi taj nivo, to je mnogo bolje nego bilo kog sam imao pri ruci da pozovem da smaram. Znači, ja, to je mnogo dobro, pa sam ja shvatio, jer ja sam to eksperimentisao sam i volim, i, daj mi primjer iz života. I on stvarno napiše primjer iz života koji nije loš. Da, znači, ono, ja da sam proveo 45 minuta smišljajući, smislio bi ja bolje, znaš, ali ovo je bilo 7 sekundi kasnije i nije loš. I uvek možeš da mu kažeš, daj mi 20 primjera iz života i ne zabereš jedan koji je daj mi bolji, tako je. Znaš, i mislim, tako da ljudi koji se sad razočaravaju veštačkom inteligencijom, mislim, ne znam, jedan stvar je ono da pomeraju golove, znaš, ono, dobro, nikad neće moći da piše poeziju, evo sad piše poeziju, pa dobro, ali ne može da peva, evo sad peva, pa dobro, ali, i beži taj cilj, ono, nikad neće dostići, nema dušu, pa dobro, evo sad piše ove eseje bolje nego ja s dušom, znaš, mislim, i okej, uvek može da nađeš nešto što još uvek ne može da radi, ali s druge strane, nađi stvari koje radi, nađi stvari koje dobro radi, nađi stvari koje tebi znači. Ako ne koristiš ChatGPT 2, podnevno propuštaš, to je... I što bi rekli neki inženjeri, duša je precenjena. Jedna stvar koja kombinuje ove dve, u kojima si ti bio prethodnih više od 10 godina. Ono što je meni bilo super interesantno kada sam otkrio čitav paralelni ekosistem koji postoji u Kini. Baidu Maps, koji ne umeš da koristi zato što ne umeš da ukucaš na kineskom adresu, ali vidiš da je impresivno dobar, detaljan i sve ostalo. Onda WeChat sa gomilom svojih pluginova koje opet neke možeš, neke ne možeš da koristiš jer ne možeš da dodaš karticu. Sad navodno možeš, tad nije mogu, nebitno. Pokazivali su meni ljudi koji žive tamo i to mi je bilo impresivno. Tehnološki to radi zastrašujući užasno, znači taj način na koji rade pluginovi u WeChatu je grozan, ali radi. I imaš sve u okviru jednog sistema i sve to zajedno interkonektovano i radi i tako dalje. I sad, s jedne strane imaš to, sa druge strane imaš Alibabu i njihov cloud i sve ostalo. I ja se sećam, isto je bilo 2019. Ja sam bio u martu mesecu u Kobeu na nekoj konferenciji i po prvi put sam imao prilike da čujem nekog, bili su predstavnici nekoliko velikih cloud providera, bili su predstavnici AWS-a, koji su pričali svoju priču o tome, njihovim servisima i sve to, i onda su izašla dvojica momaka koji su predstavljali AliCloud i stvari koje oni rade. I bio im je užasan engleski, jako je bilo teško slušati,
i zato su verovatno prošli nezapaženo. Međutim, ti gledaš neke brojke i sad ja znam parametre. U tom trenutku znam parametre koje ne znam, proverim. I pričamo sad recimo, pričamo o redovima veličina, zato ću lupiti cifre, ali recimo u tom trenutku Visa kao card provider ima 2 milijarde transakcija dnevno. Mastercard ima 1,6. Ali cloud procesira 6 milijardi. I ti si u fazonu, ok, ovo je duplo veće od oba. Da, da. Niko ne zna da postoji. Količina resursa, cena resursa i sve ostalo, ti gledaš ono i kao tipa 4 puta je jeftinije od Amazona, koji je za ono, većinu ljudi nešto što je prilično pristupačno i može da se koristi, naravno kako raste količina resursa, tako da cena prestaje da bude toliko atraktivna i pristupačna, ali znaš, za te neke entry level ili relativno entry level stvari, to je besmisleno sve jeftino, besmisleno, veliko i skalabilno. Taj moment gde kao ljudi tvrde da, ne znam, ono, kao social grading postoji, pa social grading ne postoji. Ja sam vidio čoveka koji nakon što je napravio glup postupak nije mogu kupi kartu za metro. Jebi, kao to sam video. Na druge stvari ne znam, ali to sam video. Imamo jednu zemlju koja je potpuno zatvorena i mi suštinski ne znamo šta se na njihovom internetu dešava. Koja ima beskonačnu količinu resursa i koja na dosta drugačiji način pristupa raznim pitanjima etike, bezbednosti i svega ostalo. Kako ti vidiš AI priču u Kini? Mislim da nema nikakve priče o AI bezbednosti koja ne uključuje Kinu. Znači, prosto ne možemo mi da napravimo bezbednu veštačku inteligenciju svuda, osim na šestini planete koja se razvija jako brzo. Neki od mojih kolega dosta rade na toj saradnji između Kine i Zapada i Kina je jako voljna da sarađuje na toj bezbednosti, mislim da je to jako bitno. A kako će oni interno to organizovati, nisam siguran. Trenutno se čini da dosta njihovog napretka zavisi od toga kako Meta izbaci novi potpuno open weights model, tako u Kini sve veštačke inteligencije postaju bolje. Zato što to treniranje veštačkih inteligencija još uvek zahteva i jako mnogo podataka i neke algoritme koji nisu svi uvek transparentni i još neko tu podešavanje. Ima to nešto, kad pričaš s ljudima koji rade te ogromne trening ranove, kaže, dođeš i nešto, i kažeš, mora ovo ovako, onako, ne razumeš ti, ali upali. Tako da ima nešto mora to onako volšebno. Tako je, nešto volšebno što ni oni ne znaju šta rade, a onda upali. Ništa mi se to ne sviđa što je to na tom nivou, da se razumemo. Ali Kinezi to još uvek ne mogu da rade. Znači, kineske veštačke inteligencije, te generativne i to, nisu još uvek na tom nivou. Oni još uvek prate i dok oni imaju dosta procesorske moći za trening veštačkih inteligencija, treba ti puno procesorske moći blizu. Moraju da imaju kratke mreže između sebe, zato su potrebni i ovi gusti čipovi. Nije dovoljno da imaš stare čipove, pa jako mnogo. Zato što preveliki je gubitak i u brzini i u podacima ako je previše tih procesora. Tako da zato se sad radi sve gušće i gušće. Amerika ima sankcije tih čipova prema Kini. Razumem i zašto Kini ne sviđa, zašto Amerika to misli da treba da radi, ali čini se da to ima posledice. I nisam siguran da će ta kineska veštačka inteligencija ići brže od Zapada. Iako mislim da dosta ulažu i dosta se trude. Šta će biti rezultat nje? Pa sigurno nešto što mi ne bismo napravili, sigurno nešto što je njima prilagođeno, prilagođeno na potrebama Narodne Republike Kine i toga kako oni građani hoće da imaju. Može da bude zastrašujuće. Može da bude zastrašujuće i više bi voleo da se ti problemi rešavaju na nekom globalnom nivou. Da i oni imaju glas za stolom gde se odlučuje kakve se veštačke inteligencije prave na Zapadu, ali i da mi imamo glas o tome kakve se veštačke inteligencije prave na Kini. Bilo bi svakako lepo da ono, ne kompartmentalizujemo internet. Meni je najveća trauma tokom boravka tamo bilo to što, znaš, VPN u principu radi, da, ali u realnosti ne radi. I onda
tebi neka informacija koja ti je bitna kasni, meni se nekoliko puta dešavalo da treba da pošaljem neki snimak izmontiran, da izgubim celu noć da bi poslao nešto, jer treba da ga uploadem na YouTube i ni jedan od tri VPN-a u tom trenutku ne radi i ja to ne mogu da uradim. A time sensitive je stvar, naravno, sutra ujutru više nije bitno da li ću ga poslati. I onda prosto taj neki moment je bez veze, a ja sam pritom turista koji je došao da gleda svetsko prvenstvo u košarci, znaš, nije ne znam šta. Kapiram da je za život to takođe na neki način teško. Ono što mi je recimo bilo super interesantno, nedavno sam baš radio neko poređenje, razmišljamo da razvijemo neki alat za transkripciju, pošto već koristimo nešto, znam kako bi moglo bude bolje, pa da probamo da testiramo, uglavnom koristimo Whisper u osnovi, kao to je okej. Okay. I sad gledaš šta se desilo između Whisper dvojke i Whisper trojke. Desilo se to da su, ne znam, manje više svi jezici 2% bolji, 3% bolji, kantonizije je bolji 60%. To je jedino što kad gledaš poređenje, zbog njega postoji grafikon, ovo ostalo nije ni bitno. I kao, dobro, ali ti onda shvatiš da oni tamo već godinama imaju ceo taj set alata i da za to radi fantastično. Problem su sve ove ostale stvari jer oni nisu dovoljno izloženi tome. Ili što bi onaj fini mladić rekao, mnogo nam je drago što imamo 10.000 Caucasian lica. Da, da, i na njima učimo, jer kao face recognition radi fantastično, ali kad se pojavi bledoliki čovek, mi ne znamo ništa, jer ti nemaš karakteristike koje se uklapaju u ono što smo popisali. I ti ljudi na železničkoj stanici koji dolaze, jel možemo pipnemo bradu? Mislim, ne kaže on to, ali ja vidim da on kreće rukom i nije dodirni me sveti čoveče, da, nije da, da, ostalo, nego kao je, i kao, može se slikamo? Može, brate, slikamo se, okej, okay. Šta god. Dušane, bilo je zadovoljstvo. Apsolutno. Nadam se da ćemo da napravimo neku razliku, ne samo da pričamo o tome, ja mnogo više volim da radim nego da pričam, ali jebim, imam taj podcast, pa moramo nešto. Ajde, ispoštujemo i to. Da uklopimo. Hvala ti puno. Hvala vama što ste nas slušali, nadam se da vam je bilo interesantno. Sve bitne linkove ćete imati svakako u opisu epizode za pitanja, možete tamo, možete direktno, ali hajde stvarno da probamo da napravimo razliku. Mnogo nas je došlo u poziciju da ne moramo da brinemo o egzistencijalnim stvarima i da možemo da odvojimo neko vreme da napravimo neku razliku. Aj stvarno da napravimo razliku tamo gde možemo da je napravimo, da je napravimo većom nego što bi ona bila, zato što razumemo kako neke stvari postoje. Eto, to je nešto sa čime bih vas ostavio. To bi bilo to. Hvala vam na slušanju i gledanju. Mi se vidimo ponovo naredne nedelje. Realizacija Pojačalo podcasta ne bi bila moguća bez naših izuzetnih partnera. Kompanije Epson, koja je vodeći svetski proizvođač projektora i štampača za sve namene, i kompanije Orion Telekom, provajdera najbrže internet infrastrukture u Srbiji sa preko 30 godina iskustva. Više informacija o njima i njihovoj ponudi pronaći ćete u opisu epizode.